Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Siniša Vučinić, političar i saveznik Slobodana Miloševića, odnosno čovek koji je bio s njim do poslednjeg trenutka i branio je da on bude na Vidovdan 2001. izručen Haškom tribunalu. Gospodine Vučiniću, hvala vam što ste naš gost. Hvala vama što ste me pozvali. Zadovoljstvo mi je. Kako je bilo, gospodine Vučiniću, taj Vidovdan, zaista jedan od teških dana u srpskoj istoriji, uvek bio. Pa uvijek. Ali evo i sad. Dakle, da. Tih zadnjih, da kažemo, zadnjih Vidovdana koji se sećamo su upravo je taj Vidovdan koji je vezan za izručenje Slobodana Miloševića. Jeste, pa uvek je Vidovdan nekako taj praznik koji na neki način treba i da ujedinjuje Srbe, iako je on pokazivao razjedinjenje. Jednog dana mora će doći Vidovdan koji će ujediniti Srbe. I nadam se tome. Uvek je to tužan za mene praznik, pogotovo za mene koji pripadam novim generacijama, pa onda mi je najsveži taj tužni Vidovdan upravo odvođenje na giljotinu Haškog tribunala Slobodana Miloševića i njegovo trovanje, što je prouzrokovalo samim tim i ubijanje Slobodana Miloševića, to mogu slobodno da kažem, to su činjenice potvrdile ekspertize, analize i holandskih lekara i svih drugih, da ne kažemo samo srpskih i ruskih, dakle i oni su potvrdili da je zaista trovan, da je uzimao, da su mu davali u refuziji, jer u refuziji u pritvorima se davaju lekovi, njemu su davali ramipril koji je za kožne bolesti, a on iste boje istog oblika kao neka vrsta lekova koji su za srca, Slobodan Milošević bio srčani bolesnik, tako da su bili apsolutno kontraindikovani. I znam da me on zvao već negde od januara meseca 2006. godine, znači dva i nešto i 11 dana pre smrti, i govorio mi kako se osjeća loše i da mu gori lice, da mu je crveno lice, da se osjeća da mu preskače srce, kao da li da traži da mu smanje dozu ili pojačaju, kao da me neko truje, kao imam osjećaj, ali valjda to ne može se desiti, ili sve se kod njih može desiti. Nažalost, eto i desilo se. Šta reći, ovaj Vidovdan, dakle, proslavljam tužno, da kažem tako, zato što, a nadajući se da će jedan Vidovdan doći koji će ujediniti sve Srbe, jer ja kao srpski integralista zaista želim ujedinjenje svih Srba, i zalažem se dakle za taj naš srpski svet, jer mislim da je ono stvarljiv, razuman, ali u jednom mirnom putu, stabilnom putu, putu ljubavi, empatije i Srbije prema onim Srbima u Crnoj Gori, prema onim Srbima u Republici Srpskoj. Neću da govorim onim Srbima na Kosovo i Metohiji, jer Kosovo i Metohija je sastavni deo Srbije i to nikada neće biti nezavisno. To takozvano Kosovo neće nikada, ali lažno nikada neće biti nezavisna država, i to je zaslužen i sa Slobodanom Miloševićem, jer je izvojevao rezoluciju 1244, jer se hrabro borio, pokazao da Kosovo i Metohija moraju da ostanu u sastavu Srbije. Ustao je svestan da jednostavno ćemo biti gađani, da će biti bombardovan, ali prihvatio i to, samo da se ne da Kosovo i Metohija, da se dođe do neke rezolucije, da se dođe u situaciju da ne može nikada biti ako ga mi sami ne priznamo. A eto, neće ga nikada priznati, siguran sam, ni Rusija, ani Srbija. Tako da... Da vas pitam ovo, u tom danu, dakle, vi ste tada uz Miloševića, s druge strane je Legija. A to već bilo, to je pre Vidovdana. Da, dobro, to je bilo kad je bilo hapšenje. Da, jeste. Kako je izgledao vaš, da kažemo, odnos sa Legijom, jer on je bio čovek koji je dosta bio uz Slobodana Miloševića? Pa ja i Legija smo bili veliki prijatelji, pogotovo na frontu. Susretali su se moje jedinice, koje su bili jedinice Srpski Sokolovi, koji su bili u sastavu Vojske Republike Srpske, čiji je jedinstveni komandant bio general Ratko Mladić. Legija je bio sa svojom jedinicom i gde bi se susretali, imali smo bratske i više nego bratske odnose, ljudske, najbolje patriotske, i Legija je bio zaista jedan veliki ratnik,
spreman borac, hrabar čovek i siguran sam da je to i sada. Međutim, posle smo se toga u miru vidjeli, on je otvorio neku diskoteku zombi između, pored Nuševog sokača, znači između Nuševe ulice i onoga, kako se zove, sokača, ono, sad. Da, Čumićevog. Čumićevog sokača, tu je to bilo na ćošku nekom i tu pored restorana Verdi, onda bismo tu provodili noći u diskoteci zombi. I imali smo te prijateljske odnose. Legija je popustio u nekom psihičkom smislu kada je počeo da se druži sa zemunsko-solutičarskim klanom, ne znam iz kojih razloga i nikada to ne mogu da odgonetnem, niti ću moći odgonetnuti. Međutim, tada je počeo da, kao čovek, da gubi te svoje jake karakterne crte i osobine koje su ga krasile, tu svoju reč, kada da reč nekome, tu svoju, jednostavno, ulivao se u to društvo koje on nikako nije pripadao po vokaciji, po rođenju, po zanimanju, po bitisanju većeg dela svoga života i otišao je tamo, nažalost, i eto kako je završio družiti se sa njima. Šta je na to sve uticalo, imam dosta tih informacija, ali ja to ne bih da komentarišem. Iz prostog razloga nisam niti lekar, niti borac protiv bolesti, lekar, niti čovek koji ima neke agencije da se bore protiv bolesti zavisnosti. Tu se pominje i uzimanje narkotika i mnogo alkohola i svega toga. Dešavanje u stupici, pa tamo u kuli i tako dalje i tako dalje. Žao mi je Legije što je sebi dozvolio da bude tamo gde, siguran sam, nije mesto. A to je u Alcatrazu, takozvanom, u Zabeli dole, i da bude u zatvor, da bude zatvorenik. Mislim da mu to nije bilo mesta. Predviđeno je da je tamo upao ne Božijom voljom, nego jednostavno svojim nepromišljenim potezima. Ono što se tiče 30. marta, kada sam ja sam već bio 2 meseca u Vidimir. Tad ste bili oči u oči s njim. Da, reći vam to posle. Ja sam 2 meseca ranije najavljivao da ću ući, pošto imam informacije, jer sam imao svoga čoveka iz Demokratske opozicije Srbije, koji je bio visoko pozicioniran i dan danas je jak poznata ličnost, ali nije u DOS-u i više neće nikada se bavi politikom. Ne mogu da kažem, ja budem iz objektivnih razloga, zato što to ne je bilo ni ljudski, ni prema njemu. Ima tih DOS-ovaca koji su i dan danas, iako su se raspali, ali su osetljivi, kao ranjeni lavovi, žedni srpskih para, svoga naroda, žedni divljačkih privatizacija, žedni, tako da pada tog čoveku da mu nešto ne nauda, jer on je i dalje vrlo koristan u ovom društvu, kao pojedinac. I on mi je rekao šta spremaju i sve njihove planove, da će tu biti i sasovci, da to premijer Đinđić i vlada žele da daju kriminalcima, da su ubedili jedan kriminalizovani, kako su oni nazvali, deo JSO, a jeste pokazalo se bio kriminalizovan, koji je predvodio tu Legija i zajedno sa zemunsko-solutičarskim klanom da će i oni napasti. To je plan A, plan B, sasovci, i onda na kraju koordinacije jednih i drugih, a policija nikako da tu neće doći, jer da ne bi Đinđić trpeo, kako on rekao, Đinđić trpeću štetu ako mi sa policijom regularnom Slobodana Miloševića uhapsimo, nikad se više neće popraviti, pašće nam rejting, gotovi smo, prvi sledeći izbori, nema nas nigde. I to Đinđić nije smeo da dozvoli, nego išao je kao oteli ga sasovci ili ubili ga kriminalci. Plan je bio ubiti Miloševića ili ga oteti. Ja sam to ukazivao 2 meseca ranije. Zato mi je krivo što je došlo do svega toga kako nisu imali razumevanja. Ja sam čovek od reči. Iako sam rekao da ću dovesti 50 svojih najistaknutijih saradnika, saboraca, ratnika sa fronta, između 1991. i 1995. godine, koji su sa mnom provali na ratištima diljem bivše SFRJ, i da ćemo se braniti, i da ćemo braniti Slobodana Miloševića i braniti Ustav koji nije dozvoljavao ekstradiciju naših državljana bilo kojoj stranom sudu ili organizaciji, a kamoli ad hoc Haškom tribunalom koji je već uveliko bio izvikan ne samo u Srbiji, već i diljem regiona, pa i šire u svetu. Kao nešto što je u rukama NATO pakta, a ne Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Samo na papiru stoji SB Ujedinjenih nacija, a u stvari to je sud NATO pakta, taj Haški tribunal. Međutim, nisu mi očigledno verovali da ću ja to tako da održim tu reč.
i oni su krenuli da se protiv, da i dalje stiskaju, prave pritiske. Ja sam rekao, unutra smo, 30. Dolazili su razni mediji, mi smo pre toga već od 2. februara formirali narodne straže. Ja sam dao predlog i onda u dogovoru Branislav Ivković, Slobodan Milošević, ja, Ratko Zečević, pokoj mu duši, Bogoljub Bjelica, pokoj mu duši, slava im, oba dvojici, smo došli do zaključka da formiramo te narodne straže. Na njih su dolazili svi mirno da izraze protest, dolazio Ivica Dačić sa svojim detetom, malim Lukom, sinom, koji je tada bio mali bebac, sladak, a evo sada prava momčina i ovaj Bog da ga živi. Dolazili su svi na te straže, ali ja nisam zvao unutra da ulaze ljudi koji nemaju hrabrosti da u slučaju da dođe do intervencije, da moramo pucati i braniti Ustav, kao najviši pravni akt naše zemlje, što je obaveza svakog građana, pa i nas, braniti Slobodana Miloševića, braniti reč, princip, braniti Srbiju. Tu se branila Srbija, po meni duboko sam uveren. Tada sam imao masu intervjua od ljudi raznih novinara iz Srbije, iz inostranstva, od BBC-a, CNN-a, koji su stalno tražili od mene da mi kažu kako mogu s 50 ljudi ustati protiv države i odbraniti. Ja sam rekao, uvek sam se divio toj rečenici čuvenoj kneza Lazara, pa ću je parafrazirati, i ja sam uvek koristio tada i govorio sam, dakle, nije bitno kakva vas vojska napada i koliko je njih tamo, već bitno je koliku svetinju branite. Za mene je Slobodan Milošević bio, ostao i bit će svetinja, kao i Srbija, kao i Ustav Srbije, sloboda, nezavisnost Srbije, samostalnost njena u odlučivanju u svemu. Prema tome, to su za mene tri osnovna postulata postojanja jedne države, normalnog postojanja. Dakle, i ja sam to tako odgovarao. Branim svetinju, ne razmišljam koji ispred i šta je. I došao je taj 30. Branislav Ivković kao šef poslaničke grupe SPS-a izašao u Skupštini Republike Srbije, dobio informaciju da, mislim da moj Vojislav Šešelj mi je rekao, da se to sprema i da se on obrati. On se obratio i pozvao je građane, idite, priključite se narodnim stražama ispred, unutra ne morate da ulazite, ali priključite se da vas bude što više, i to hvala Branislavu Ivkoviću zaista, jer je time iskazao svoj patriotizam i hrabrost kao šef poslaničke grupe SPS-a da uđe u jedan takav, da hrabro istupi, i rekao idem i ja tamo, tamo mi je mesto. Mada on dolazio ranije, dok su bile straže, ulazio i unutra i dogovarao je. Bane Ivković je došao i preneo je te informacije. Ja sam već video da pristižu kola, gde su bili ljudi, dakle, nigde nijednog policajca nije bilo. Ja sam u jednu bilijar salu odveo moje momke, dakle, bilijar sala iznad Vile Mir. Odveo sam ih i rekao im, dolaze u kolima, civilnim, dolaze sa ženskim čarapama na glavama, neko možda ima i neku kapu, ali da ne vidi se, uglavnom su ženske čarape, uglavnom su izlizane farmerice, moderne, neko je bio i crnim farmericama, uglavnom nigde nisam video policajca i rekao sam, to su ti kriminalci. Posle toga su prošla 2-3 helikoptera koji su bili sasovci, koji su imali dozvolu tu, morali da su i naši dati dozvolu, mislim, to nisu bili naši, mislim da su bili strane sluge i plaćenici. I rekao sam, pucat ćemo i na njih gore i ovamo, ali ako slučajno se pojavi policija, ako dođe jedan policajac koji ima obeleže, da je kapu, značku, da piše ime, prezime, inicijali MUP Republike Srbije i slično, nemojte ni povisiti ton slučajno, ja ću vas kazniti na svoj način. Znači, nema ni ton na policajca, policajac ove zemlje mora se poštuje. Međutim, nije bilo policajaca, kako je padao mrak, krenule su 2-3 šok bombe sa njihove strane, ja sam rekao, ne uzvraćajte, to su ipak šok bombe, ako bude projektila, onda ćemo da razmislimo. Nije prošlo pola sata, izađemo ispred, znači ne kapije, nego vrata od same vile gore, povučeno, izađemo Slobodan Milošević, pokojni, Ratko Zečević, pokojni i ja. Da pogledamo stanje stvari, oni već oko kapije se vrzmaju, lupaju kapiju, lome kapiju, i jedan projektil, neko je vrlo vešto izveo projektil, je pogodio poluplindirana ta vrata,
25 cm od noge Slobodana Miloševića, leve noge. Gađao ga je, dakle, da ga ubije, sigurno, ali nije uspeo da ga pogodi. Posle toga ja sam rekao, predsedniče, vi uđite unutra, a ja i Ratko smo ostali ispred i rekao sam momcima, naredio sam tada, otvorite vatru, odmah, bez razmišljanja, gađite pravo u kapiju, neću da vidim nikoga tamo. Što su momci ispoštovali moju naredbu i desilo se, nažalost, par ranjavanja, par stvari što je neophodno kada se branite i kad vas neko napada. Desilo se i to, uglavnom ranjeni su naši protivnici, žao mi je i to, jer ja se ne radujem nikome, volje bilo da su pobegli, a da ne pružaju toliko otpor, pobegli su svi sa kapije i ostao je mir. Počela je polako da dolazi do insistiranja za pregovore od strane dosovskog režima i tu je Slobodan Milošević odredio ekipu za pregovore, da bude šef poslaničke grupe SPS-a Branislav Ivković, da u toj ekipi bude Slavica Dejanović, da u toj ekipi bude Bogoljub Bjelica kao član izvršnog odbora glavnog odbora SPS-a, Ratko Zečević kao narodni poslanik i moja malenkost, to jeste ja kao prijatelj kuće Miloševića. Oni su rekli da ne možemo, da svi mogu doći osim Bjelice, Zečevića i pogotovo ne mene u pregovore, jer sa čovekom, kaže, koji je izveo teroristički akt, to Sloba ne vidi, to je lično rekao Đinđić, znači, Sloba ne vidi da je ovo terorizam što radi Siniša Vučenić, ovo je do sada nezapamćeno u novijoj srpskoj istoriji. Mislim, ja tu ne vidim nikakav terorizam, ja se branio, uporno objašnjavam godinama i decenijama već. I otišli su Bane i Bane je majestralno vodio pregovore u korist. Miloševića majestralno je dobio taktički i pokazuje visprenu politiku. Konsultovao se i sa nama koji smo pucači. Hteo je svačije mišljenja vidi i da zna. I Bane Ivković je zaista tu kod mene kupio za sva vremena, dakle, moje poverenje i jednu ljudskost, jednu hrabrost. Čoveka koga su smatrali da on je jedan profesor, običan, vrhunski intelektualac, ali, boga mi, ipak i hrabar čovek. I počeli su ti pregovori, odredili su da dolazi Čedomir Jovanović da pregovara kao glavni pregovarač. Ja sam odmah rekao Slobo, jer kad smo nasamo, bili smo na ti, a pred drugima sam respekta i poštovanja ga Slobo, gospodine predsjedniče, i nikako drugače. Rekao sam mu Slobo, da smo bili nasamo da uzmem legiju kao talopca i da ga držimo, nećemo ga mučiti. Ne legiju, nego Čedu Jovanovića. Nećemo ga mučiti. Kaže on, nego šta ćeš mu raditi? Kaže, tad sam mučio. Ne, zatvorit ćemo ga da vidi, pošto su nama isključili struju i vodu. Imali smo samo kiselu vodu. Znači, da vidi on kako je. Pa da vidi 2-3 dana kako je njihovom čoveku, pa da vidi, možda će malo da popuste. Ne, nemoj to, nemoj da radiš nipošto. Baš je bio ubedljiv i baš mi je to zabranio. Onda je rekao pred svima, zamisli, rekao je da to čuju i Branislav Ivković, i Bjelica, i Zečević, i Slavica Ivković, i Mira, i... Mada, moram da kažem, Mira je rekla da sam ja u pravu i da bi trebalo malo da ću da oseti kako je i nama unutra, pa da vide koliko ga vole ti njegovi. Međutim, oni su njega, ja sam posle saznao, oni su njega odredili za pregovarača, upravo zato što tada on nije bio ni oženjen, a i bio je među njima najgluplji. I onda su hteli da ga jednostavno postave meni na tacnu i mojim ljudima, pa su ga gurnuli da pregovara, jer je najgluplji bio. I pregovori su počeli, posle je Čeda tražio, plašio se, nego tražio da neko pođe. Pošao je Legija i taj susret mene i Legija nije ni pratio još Čedu kad je ušao, preuzeo ga je Bjelica i ovi sproveli su ga do Miloševića, a ja smo i Legija se zagrili i poljubili, moram da kažem tako, gde si brate, u tom momentu je nazvao Dušan Mihajlović, kaže, jesi uspeo da uđeš? Kaže, on, jesam, evo, pričam sa Sinišom Vučinićem, kaže, kako pričaš? Znači, on ne može da veruje, da se vi, da ste se vi pozdravili iz grla. Da, Dušan Mihajlović, i kaže, pa kako to pričaš, kaže, pa kaže, šta da radim, pa zašto ga ne uhapsiš, ti si... Kaže, pa ne mogu, kaže, kad mi drži Legija, mu kaže, a nisam održao Kalašnikov na glavi, nego je bio Kalašnikov obačan meni o desno rame. I poljubili smo se, kad drži mi Kalašnikov, treba da izgubim glavu, Legija mu govori.
kaže on ovaj, pa zar nisi trenirao džiu-džicu? To je zaista bilo smešno da džiu-džicom ide na kalašnik. I kaže mu onda Legija, sad neću da se izražavam, pošto cenim vašu televiziju, a nigde se ne izražavam vulgarno. Ovaj, onda ga otara Legija, kako ono se po srpski kaže, tamo idi u itd. I ovaj, ispustio mu je slušalicu. To je negde potvrdio i Beba Popović, gledao sam na jednoj televiziji, da je on bio tad pored Mihajlovića i ovaj ceo razgovor je prepričao kako je Dule bio smešan i prepao se onda on Legiju. Legija je počeo da plače i ja sam rekao, šta ti ovo treba, brate, da ti s njima i tako i sve, dve godine, mislim, poslednji put smo se videli 98. na utakmici Obilića, već 2,5 godine ima. U loži smo gledali Obilić i ne znam koji još igrao fudbalsku Obilić sa Kopenhagenom. Liga šampiona, kvalifikacija za Ligu šampiona. I kažem ja njemu, šta ti, i onda on sedne, traže mi rakije, ima li neke rakije, nešto da popijem, da se smirim, ja kažem, nemamo rakije, imaš kiselu vodu. Počeo je da plače. I zaista je počeo da plače. Tako da i mene, da kažem, na neki način rastužio, nije on plakao što je Kukavica, što se prepao za sebe. Daleko bilo, on je hrabar, izuzetno čovek. Izuzetno hrabar čovek i postojan što se toga tiče častine i ne plaši se on ničega. Ali je plakao jer ga grizla savest. Rekao mi je, Siniša, pa volio bih da sam na vašoj strani ovde. Tvojoj Slobino i svih vas ovde. Vi meni pripadate. Ja vama pripadam. Mi smo patriote. A ne ovi tamo, ne znam, ne znam, i počeo je ponovo da plače. I tako je govorio, samo ne znam, i počeo da plače. Pregovori su tekli. Čeda je odlazio i napisali su konačno papir na kome je Sloba tražio garancije da će prihvatiti istražne radnje protiv moje volje. Ja smo i Marija i Mira i svi bili protiv, ali on je sam odlučio. Tada mi je rekao, dođi ovamo. Ja sam došao, rekao mi je, Siniša, volim te kao sina. Ti to dobro znaš i ne moram to da ti 50. put ponavljam. Ali cilj je da spasim svoju porodicu i vas, jer ste svi ovde mlađi od mene. Ovde nema spasajuće prava sada policija, ovde je zapad ušao, mene hapsi CIA, mene hapsi MI6, udruženi zajedno sa našim izdajnicima, koje ćete vi jednog dana politički, mirnim putem skinuti sa vlasti, a mislim jedna za 10 do 12 godina. Eto, tako se desi 2012. godina, pa Tomislav Nikolić majestralno pobedi izdajnika Borisa Tadića i donese mogućnost promena i napredak Srbije kakav sada imamo na čelu sa našim predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Ti pregovori, znači, nastavljaju, dinamika pregovora je i pišu se ti zahtevi da će moći da ga, on traži prvo Miloševiću da ga poseće porodica Mira Marković i Marija Milošević. Druga tačka traži da ga mogu posećivati njegovi drugovi, Siniša Vučinić, Bogulju Bjelica i Ratko Zeđović. Ja kažem, možete slobodno da izbrišete tu tačku, jer ćemo mi svi sigurno biti uhapšeni odmah posle vas, kad vas privedu na te takozvane istražne radnje, kako vi zovete, a ja smatram da to hapšenje i da se više nećemo videti pre Haga, jer nam u CZ-u neće dati da se družimo. Veli vam, i ne morate to stavljati. I tražio da ga posećuje čovek kome on preneo sva ovlaštenja, u bilo kakvoj sprečanosti da obavlja svoju funkciju, a to je bio Branislav Ivković. I ja kada sam ga pitao, kada je to rekao, ja sam mu rekao šta će biti sa SPS-om. Kažem, pa evo, preneo sam čoveku kome verujem, gledam ga kao mlađeg brata, toliko mu verujem, zaista je pokazao se da je ne samo vrhunski profesor i dosta je pomogao i dokazao se u izgradnji, renoviranju, da kažemo, Srbije posle onog bombardovanja, kad je pomagao, bio desna ruka Mrkonjiću, nekada i on prvi, Mrkonjić drugi, tako, čovjek koji je zajedno sa Petrom Škundrićem Mrkonjićem obnavljao Srbiju razorenu od zločinačkih NATO bombardovanja, zločinačkog bombardovanja NATO saveza. I oni su to napisali. I ja kažem Slobi da bi dobro bilo da se stavi aneks ugovora. Kaže Mirac, sjajno. Aneks ugovora, pošto to potpisali Milutinović, Koštunica i Đinđić. Aneks ugovora da bude i čovjek kaže, kakav sad aneks ugovora? Kojim ćuti, brati, tu slinavčo, jedan bezobrazni, barabo jedna, kukavico jedna. Poslali ste ovdje da si glup, da glavu izgubiš.
I tako ja novi sprepadan, Sloba me opet opomenom, kaže neće da priča ako ja sedim u toj u tom ovalnom kabinetu, nego da pređem u drugi kabinet sa društvom. Ako sedimo ja i Bjelica, nije hteo da priča. I ovaj, mi smo se pomerili i onda je Sloba znao je šta je to aneks. U aneksu da stoji da nikada neće Sloboda Milošević da se ovo ne odnosi privođenje na Haški tribunal i da nikada neće biti isporučio Haškom tribunalu. Opet garantuju Milutinović, Koštunica, Đinđić. To je aneks ugovora. A odakle sad pečat? Kaže Čeda Jovanović, doneću ja pečat i on odlazi sa tri već policajca koje su došle izvesti Vuković, tome sa ime zapamtio i iz UKP-a, koji su došli u civilu, istražuje sudija Čavlina i Toma Fila. Toma Fila tu ostaje, istražuje sudija Čavlina odlazi, evo on sve to može da potvrdi, tu bi istražuje sudija. Ja sam rekao tada, ma dajte, prekinite sve to, ne ajmo i sve ovde da ih pomlatimo od batina, da zapamte da je završeno u urgentnom centru prvi istražni sudija Čavlina, nije mu bilo prijatno, to nam može to potvrditi lično, ali ja sam to tako rekao, ne u nekom afektu, nego jednostavno svestan. Ja sve što radim u životu, radim sa umišljajem. I radio sam sve sa umišljajem. I uvek ću raditi sa umišljajem. Kako je, samo budala radi nešto onako, valjda je treba imati umišljaje, pa meni treba imati umišljaje za sve. I imati cilj, i ostvariti cilj. Ali ako je cilj pravedan, čestit, human, ljudski, uspešan, a ne za neke ciljeve koji su drugačije. Je smisao politike, upravo i bavljanje politikom, imati cilj. A ne da li ste bili u raznim partijama, kao što prigovaraju nekome, pa i meni su čak rekli, ne, jesam. Ali ja sam samo menjao način oblika borbe, oblik borbe, da bi došao do cilja, do fokusa. A sada sve ostalo je nebitno. Uglavnom, nije to osnovna, nije promenjena. A to je doći do fokusa. Pa kako lakše, kako brže, kako bolje. To je poenta. Čeda Jovanović dolazi sa pečatom u džepu, u malome, da vam kažem, od kesica neka mala. Pa to ni danas upravnik stambene zajednice u mojoj zgradi da ja živim, kada bi ga ja video da je negde izneo bez pitanja nas stanara zgrade i vlasnika stanova u toj zgradi, nas, gde nosiš pečat bez pitanja, pa to je krivično delo. Ne, takve institucije kao što je Vlada Republike Srbije, vi nosite pečat i udarate na tako važnu odluku. Ja kažem, to je sve papir koji neće vredeti ništa, to samo vredi za večeras. To potvrđuje i Toma Fila moje reči, kao vrhunski advokat, koga izuzetno poštujem, i kao čoveka i kao advokata. I, nažalost, vreme je pokazalo da je to tako. Ispalo, ja sam odmah sat vremena posle toga uhapšen. Nisam uhapšen, nego je krenulo moje hapšenje. Kada sam čuo da laju psi sa strana, čuo sam i u jednom momentu telefon koji je bio blokiran, znači niko me nije mogao dobiti, mobilni prorađuje telefon. I kaže, stani, predaj se. Ostali smo samo ja, Mira, Marija, Mira Marković pokojna, Marija Milošević, znači ja i jedan barman, znači čovjek koji je posluživao, da ga sad ne imenujem, možda mu, a mogu i da ga imenujem, Deki smo ga zvali, pa sad je lako zaključio, zašto da ne, oslobođeni smo svi pravosnažno tu, tako da on je ništa, ni najmanje, a nismo nimi ništa krivi, ali on baš, ono, bio je neutralan tu profesionalac koji je samo emotivno patio za Slobom i za celom situacijom koja se dešava. Javio sam se, da, molim, rekao mi je, ubit ćemo te, bolje ti je, predaj se, jer ćemo te ubiti sigurno, a oni su hteli, u stvari znali su da se ja neću predati i da se nikada u životu ne predajem, za mene predaja i izdaja, nikada nisu bile opcije, niti će biti, nema šanse za predajem. Ali, bio sam tu u specifičnoj situaciji, ja kažem, oni su očekivali da će ostati, hteli su da me ubiju. I ja kažem, s kim pričam, kažem, kapetan Karleuša, pa oni, ti ćeš tako mali da me ubiješ. Velim, ti, kada ti Karleuša da me ubiješ? On je posle avanzao, posle toga je napredovao i došao i u organizovanom kriminalu je bio neki zamenik tamo na Makiše, prošao da radi i tako dalje. Je li to ovaj otac Jelene? Da, ove pevačice. Koji je bio u Sablji isto. Da, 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 da. Evo, već do Sablja on avanzao dve godine pa stoji. I kaže, Mira, idi ti, pokušaj da snađeš, oni će te ubiti. Smisli nešto. Šta da smislimo? Velim ja ovako, znam da će da me ubiju, ali neću im to dozvoliti. Hoću samo da javim da mojoj porodici i medijima da znaju da sam živ i zdrav. A to mogu izvesti jedino, jer do nas, komšijski, do naše ograde je vojni objekat
bila garda vojske Jugoslavije tada još uvek, sada Srbije, i 9 metara je on. Ja kažem, deki, samo mi postavi ovako ruke, ja ću da stanem, ja na taj zid stanem, spustim se 2 metra, ostaje 7 metara, ti skočim, malo na kolana, evo žuljam, izađe ispred mene oficir, jedan kao kapetan Lješević, stoji ko je, noć je već, još ovaj uvijek noć, razdanjuje se, velim ja Siniša Ruđenja, a ovaj Siniša, da, kaže, ajde, ovaj, sa nama, i ono, ništa, spustio mu pušku, i ono, kao ga, kako si izdržao, te noge bole, ne, ma velim, malo sam sažao, samo hoću li da se javi, ne, prvo ćeš, hvala da doručkuješ, i ono, zaslužio si, i ovaj, svratim ja sa njima, doručkujem sa vojnicima tu, onda uzmem telefon, javim svoje porodice da sam živ i zdrav i da sam u vojnom objektu, tako da ne bi mogli da spinuju da su me ubili. Da sam u vojnom objektu i da ću da, da neću nigde da bežim, iako mi je ponudio, nazvao me kapetan, kapetan Lješović, rekao u drugoj sobi, želi da te čuje general Pavković. Pavković mi je rekao, ti si ljudina, i tako niz hvalospeva ljudskih, hoćeš li da ti mi pomognemo, da te sačuvamo, da te sprovedemo negde, da te slonimo, dok ne prođe frka, jer znaš kako to ide i biva, pratiš kako se ovo dešava. Kad se sačuvaju svi svedoci, pojavi se onda i ti, pa se braniš sa slobode, da te ne pritvaraju. Inače si moralno u pravu, potpuno si svemu pravu, čist si, dokazuje svoj patriotizam u koji nikad nisam sumnjao, rekao sam, dragi generale, hvala, brate Nebojša, šta da ti kažem, hvala ti, ali ja ne mogu sebi dozvoliti da ovo sve sam radio, da Milošević ide u centralni zatvor, a da ja šetam se i negde se krijem i uživam da posad, da se branim sa slobode. Meni je mesto u Cezaru. On je čutao jedno 10 sekundi i rekao, i to si u pravu. Ja sam javio medijima, na televiziji u tom vojnom objektu, baš se pokojni Vladan Batić pojavio, rekao je, za delo terorizma će Siniša Vučinić odgovarati, to je sigurno, lociran je, on je kod vojske, živ je i zdrav, na pitanje novinara da li je ranjen, on prilikom ne kaže, samo on je ranio ljude, to su njegove reči, on je ranio ljude, što će dokazati istraga, ali on želi zaista, kaže, ne da beži, nego da dođe, i tako da će uskoro poći policija po njega u vojni objekat. Policija je došla, nisu mi stavili ni L, a kamoli lisice na ruke, znači vrlo kulturno, poveli su me, došao sam u 29. novembra stanicu, rekao sam, sve što vi napišete, ja prihvatam, ja sam samo umoran, 3 noće nisam spavao, ako može što pre u CZ ili da me sasluša tužilac, da bi mi se odredio taj pritvor, jer znam da će biti, pa ne mora da znam, nemojte to meni pričati, to je priča za nekog drugu, i znam kako postupate s političkim protivnicima, ali to vam ne valja, što izvršavate naloge, pa to ovi od ozgo, ja ne bi, ja, ti si meni idol, ovo, ono, tako, ti inspektori neki su govorili za ovo sve što si uradio, nego, i tako se desilo, i otišao sam u centralni zatvor, i, znači, 2 sata, 3 sata po Slobodana Miloševića, razmenjivali smo preko nekih stražara poruke telefonima, zdravo, pozdrav, kako je i tako dalje, interesovalo se za njegovo zdravlje, nisu nam dali, samo smo ja i on šetali posebno odvojeno, znači ne u grupi, nego sam šetam, davali su mi 2 sata da šetam zaista, tretman je bio izuzetan, jer su to sami stražari želeli, mimo volje njihovog upravnika Dragiše Blanuše, to su stražari, znači želeli, ali su ipak nosili duge cevi, kad ja šetam, njih 12 me prati dok šetam. Zašto? Pa ne mogu, neće, kažu naredba da može helikopter neki da me spasi. Da mi izvući, tako su i slobu, nismo se uspeli sresti, ali smo se dopisivali porukama. I tako da mogu da kažem da za taj moj boravak u centralnom zatvoru mi nije teško, pao jer znam da sam to radio, da se 1000 milijardu puta, nebrojeno puta rodim, isto bi to uradio, to je za mene bila velika čast, moralna obaveza, kao Srbina, kao patriote, kao srpskog integraliste, čoveka koji je davno, još 92. godine, čak i ranije sam ja shvatio da one nekadašnje podale na levicu i desnicu više ne postoje, one su bizarne, one ne postoje, nemate ni danas, a nije bilo ni prije 30 godina, ni pre 30 godina podale na levicu i desnicu. To su bizarne podale, to neko neug. Od tada već počinje podala na patriote i globaliste. Ja sam patriota. I meni je patriota koji misli i ovako i može biti
patriota može biti i, naravno, četnici su patriote, to se zna, ali može biti i Ljotićevac patriot, može biti patriota i komunista, može biti patriota. Patrioti podali su na patriotizam i globalizam. Ja sam antiglobalista, ja sam patriota. Dakle, tako da, da sam tu držao i nekada popodne, kada odu i dežurni glavni komandiri, stražarima i mala predavanja, i tako da mi je bilo baš lepo, jeste samica i sve to, ali sad to su uslovi. Znao sam da ću biti oslobođen kad tad, jer sam znao da je pravda na mojoj strani. Više sam razmišljao o Miloševiću, šta će biti, kad će doći taj trenutak. Mene su pustili 24. Ja sam odmah 25. organizovao miting ispred centralnog zatvora. Isekao sam bio ruku i još ostali tragovi. Ja sam polomio vrata da narod krene unutra, da uđe u CZ, da pokušamo poslednju odbranu Slobodana Miloševića, vađenje, nešto da se desi. Stražari na vratima koji su me znali dobro, na kapi, su otišli, povukli se, nisu se branili, zaključali se tamo u metalna vrata, nisu hteli da reaguju, samo su mi namignuli par puta i propala i ta akcija. 28. juna sam prošetao sa svojom porodicom bulevarom Kralja Aleksandra, negde onda baš preko puta pravnog fakulteta, zvoni mi telefon i čovek mi javlja da je Slobodan Milošević upravo isporučen Haškom tribunalu. Posle mi je Slobodan Milošević rekao, kad smo se čuli prvi put, šta su mu rekli? Evo reći onda su mu rekli da je, on ih je pitao ko vas toliko plaća, tamo je bio jedan istražitelj Haškog tribunala, Kevin, kako li mu je prezime, sad mu je sretim Kevin Kurins, tako nekako, Kurins, Kevin Kurins, on je bio, Dušan Mihajlović i masa stražara i toga koga su poveli. I Slova je rekao, dobro, kad imate, plaćate ovolike ljude, odakle vam toliki novac, da plaćate ovolike ljude za mene jednog ovde i tako. Poslednja rečenica koju je rekao pre ulaska u helikopter, rekao je da je, braćo Srbi, danas je Vidovdan, da to čisto da znate. Kaže, samo su ironično me pogledali, niko, nikakvi osjećaj, kaže, tako da sam se osetio baš, osetio sam žal za Srbijom, kome je ostavljam. I posle nisu mu dali ni cigaretu da zapali, kada je rekao da je u helikopteru, da je on sam, da su to specijalni uslovi, da nema nikoga da ošteti, zašto to dozvoljavaju, kaže, narkobosovima iz Kolumbije i tako dalje, kaže, pratio sam, ne samo u filmove, nego sam i čitao, a vi ne date meni koji sam... I nisu mu dali ni to. Došao je gore, shvatio da brani, bio mu je cilj da odbrani Srbiju od genocida, da ne bude genocidna tvorevina, da ne bude proglašena, da odbrani Srbiju. On je branio Srbiju, nije sebe. Sebe nije imao od čega da brani. I jednom momentu sećam se da mi je rekao, Siniša, evo da zapišeš negde, pa negde izjavi, a evo ja ću to da kažem kod vas, da ova Karla del Ponte će i ona koja me toliko mrzi, ali vidim da ne može ni ona, to je bilo 2 godine pre nego što će da umre, pre nego što će da ga ubiju, da ga otruju, ne može ni ona ništa da dokaže i vidim da će i ona odustati i jednog dana shvati da je ovo sve protiv mene bilo, da je sve ovo rađeno meni, da bi se uništila Srbija, ali ne mogu uništiti Srbiju jer ja nisam dao i neću dozvoliti dok sam god živ da se pripiše taj negativni atribut Srbiji i Srbima kao genocidnom narodu, Srbiji kao genocidnoj državi. I on je to uspeo u svakom pogledu. Znači, Karla del Ponte faktički se pokajala. Ona se pokajala, to je pokazala posle kada je pisala svoju knjigu i nju su izbacili iz Haškog tribunala zbog toga što se pokajala. Dakle, Slobodan Milošević još jednom se pokazao kao, da kažemo, prorok, kao vidovi čovek, sve što kaže, to se ostvarilo posle. I mislim da je on žrtva i složio bih se sa blaženopočevšim Amfilohijem Radovićem koji je rekao za Slobodana Miloševića, iako se mnogo puta nisu slagali oko mnogo stvari, rekao je za njega kada smo sahranjivali brata Slobodana Miloševića, Borislava Miloševića, onda se osvrnuo na Slobodana Miloševića i rekao je da je Slobodan Milošević ušao u istoriju kao čovek koji poneo Lazarevo žitije. Dakle, i posle toga tih reči Zlatustog, da kažem, Amfilohija Radovića, blaženopočevšeg
mitropolita, mislim da je suvišno bilo šta dodati, osim da je Slobodan Milošević poneo Lazarevo žitije. I... Da, interesantno je to što je i ta portparolka Haškog tribunala, Flores Artman, isto bila kasnije u tom istom tribunalu zatvorena. Da, da, ona i ona je bila... isto kaznu neku i ona je robijala u istom sudu čiji je bila portparol. Da, pa to tu se svašta dešavalo. Tu se svašta dešavalo, to se vidi da je to, znači, jedan surogat zakona, da tako kažem, da ne može, da nisu kompatibilni zakoni, da se podržava jedan drugi, dakle, da vidi se da je to ad hoc Haški tribunal. Zaslužio taj da. Naziv. Evo da se vratimo na onu priču o Legi, vi ste s njim išli na utakmice, pomenuli ste i Obilić i ostalo. Jesam. To je vezano za Arkana, pretpostavljam, jeste li... pa ja sam bio izuzetno dobar prijatelj sa Željkom Žatovićem Arkanom, u njemu mogu da kažem sve najbolje, bez obzira na neke kontroverze koji su mi pričali ljudi kada je on bio mladić i tako dalje. Ja sam bio zaista tad srednjoškolac, čak i osnovna škola, šta je, da on je bavio se nečim. Ja ne znam da se on bavio kriminalom i neće nikada reći nešto što ne znam. Ja to nisam video i ne znam. A priča rekla, kazala, ja znam da nije osuđivan ovde kod nas. Znam, imam te podatke. Nije osuđivan, bio izuzetan borac na frontu, ratnik, patriota, hrabar čovek. Kako se on na frontu ponašao? Videli smo, ajde kažem, mi koji se ne sećamo baš tog vremena iz ono što kažu, baš tako lako, bili smo klinci, sve smo to gledali na televiziji, a sad su isplivali snimci kojih ima i na YouTube-u Arkana, koji predvodi svoju jedinicu i u Slavoniji i u onim teškim borbama u okolini Bihaća kod Glamoča, Ključa i ostalo, kada je faktički pretio pad Republike Srpske. Da, Arkan je pokazao tu svoju doslednost u borbi, hrabrost, patriotizam, bio je patriota od prvo i hrabar čovjek, možda je bio malo prek za neke, ali ja podržavam tu prekost, jer na frontu, u ratu nema šta da se cinculira, da se taktizira, da se čeka, ide se u odbranu svetih srpskih ognjišta, svete srpske zemlje, jer to je sve, da kažemo, srpska zemlja. I svi koji su jednako, znači ja gledam na sve ljude i to su, osim imam najlepše moguće mišljenje, koji su učestvovali na frontu, dakle, koji su imali svoje, kod mene, moja jedinica je bila Srpski Sokolovi, to nije, da kažemo, nastala je kao paravojna, ali je brzo ušla u sastav Vojske Republike Srpske, kao omladinska jedinica, smo bili mnogo mladi. Ja poštujem, dakle, sve ljude koji su išli na frontu, išli na frontu, znači, i profesora Vojislava Šešelja, i Željka Ražnatovića Arkana, i moga velikog prijatelja, kapetana Dragana, znači, istinskog velikog prijatelja, koji, Bogu hvala, preživlja sve ove torture i golgote koje je imao od Australije, ali u Hrvatskoj najviše. A kako je Arkan posao? Dragoslava Bokana, koji je takođe jedan vrhunski patriota, pa Mirko Jović, to su sve vrhunske patriote. Dakle, da je... Ako sam nekog preskočio, izvinjam se, ali, znači, uvek ću stajati iza njih. Pominjali ste Arkana i njegovu borbu na frontu. Nakon toga se on okreće i politici i otvara kockarnice u gradu. Mnogi kažu da je on zapravo tad ušao u legalne tokove i da prosto je hteo da izađe iz tog sveta i da se mnogima zamerio baš zato što nije hteo da kažemo, da ostane u tom svetu u kojem je bio pre, dakle dok je bio u inostranstvu i pre rata. Pa, onaj podatak koji sigurno znam, to je da Arkan nikada nije radio ni sa drogom, niti se bavio trgovinom narkotika. Već je bio žestoki protivnik narkotika i te trgovine. Šta je drugo radio, to znaju oni koji su u to vreme bitisali i koji su bili u službama sa njim i tako dalje. Znam sigurno da ima velike zasluge za slobodu srpskog naroda diljem srpskih zemalja, da tako kažem, velike zasluge, da je iskazao hrabrost. E sad, ne slažu se ljudi svi u svemu. Ja se ni s njim nisam slagao u svemu. Primera radi, što se tiče nekih političkih njegovih stavova, ali to je u politici.
ja imam svoj neki stav, on je imao svoj. Međutim, da je čovek, da nije za svet kriminala, on je novac najveći ipak napravio kada je počeo da vodi fudbalski klub Omilić. Imao je, mnogo je voleo pokojnog Dragoslava Šekularca. Ja ću vam to reći, to vam niko nije rekao. Ja to znam jer sam išao s njim na dosta utakmica. On je mene smatrao taličnim čovekom i čovekom koji jednostavno sam taličan da on pobedi. I razumem se mnogo dobro u fudbal. Bavio sam se profesionalno fudbalom nekada, dok se nisam povredio, za veliki fudbal sad mogu da igram samo mali fudbal rekreativno, pa sam onda otišao na fakultete i posle, kad sam to završio, počeo rad i otišao sam nekim drugim putem u politiku. Znam da Arkan je u Obilić doveo Dragoslava Šekularca koji je znao da probare igrače, koji je znao trene igrače i napredovao je redovno, znači nije preskakao ni jednu ligu, napredovao je iz Beogradske, prve Beogradske lige, redom, zona, druga Beogradska liga, prva Beogradska liga, zona, pa su onda bila one serije, Srpska liga A, Srpska liga B, pa sve te serije. Savezna liga pa sa, B. I došao je, da, eto, i došao je sve pošteno, kažu, pretio nikom nije, pretio ima najbolji igrače, pa ako mu je bio glavni scout i menadžer Dragoslav. Kuzman Babeu je bio. Kuzman Babeu, pa da. Njega je otkrio Šekularac, video ga negde tamo, rekao, dovedi njega, kaže Arkan. Da, iz Dinama, iz Pančeva, pa tada, Juškića, da, tu, pa Grozdića, pa Rankovića, ja, Lukića. Sve vrhunski igrači, bravo, to su vrhunski igrači, sve ih znam, i lično sam ih poznavao, i sad ih poznajem, Bogu hvala, i najviše u zadnje vreme držam kontakte, tako se, nekako se uvek sretnem, stavu, pa i Lazetić isto, da. Pa i Lazetić isto. I Arkan je jednostavno, kad je rekao jednom, znam da kad je trebao za Beo, rekao, gde će ovaj, bre, kaže, vidi koliki je drvosrča, kaže, kako hoda, kaže, Šeki, ej, ko si ti ovde, a ko sam ja? Ti si ratnik, ja sam fudbaler. I to mu je Šeki, on voleo Šekija, neverovatno, pokud je Drvosrča Šekularca, voleo ga Arkan. I on mu je skautirao sve to i dove, napravili su tim i on je ulagao u to, a nije ulagao u nikakav kriminal. Ja ne znam da je radio nisam. A pričaju ljudi, kaže, tu koje sudije, terao ih je da sviraju penale za Omilić. To se dešava, nije to baš tako. Pitajte sudije, bo sada nije Arkan živ, ne kažu. Znate kako, sada to svi govore. Dok je Arkan bio živ, nisu smeli da govore. A sada to neki govore. Međutim, prave one sudije neće vam nikada reći da je to radio Arkan. Pitamo dokazane naše sudije iz toga doba, recimo kao Dejan Nedić i takve su... Arsić. Da, to su ljudi koji će uvek reći iskreno, pa oni bi rekli sada... Ali ima ljudi koji kad neko nije živ, pa pričajte o nekom i kad je bio živ i kad nije živ, onako kako ste mislili. Zašto menjati mišljenja? Ja u Arkanu imam samo reći hvale, ja gledam na svoje meče, možda što on nekome zamerio, ja to ne znam. Ima i sudija koji potplaćeni negde sude, pa imate i danas sudije koji su potplaćene. Pa možda on nekome i udario šamar, ko to zna, na poluvremenu. Da sudi normalno. Ali siguran sam da nije nikada nikome rekao, pošto ga dobro poznam, sudi za mene 100%. Nego sudi 50-50. A to je, kad neko ima dobru ekipu u fudbalu, verujte mi, 50-50, kad je pola-pola, a neko ima dobru ekipu, to je kao da mu činiš sve. Puštaš mu da igra normalno i ravnopravno. Nije dozvoljavao iz ponosa svoga i svog dostojanstva da ga nekaže. Ali kažnjavao on, gospodine Vučiniću, igrače, da ih je terao, ne znam, da trče, ne znam koliko, To nije kazna. Trčanje, ja sam vodio neke fudbalske klubove i uspešno sam ih vodio, manje uglavnom te beogradske klubove. Ja sam svom treneru uvek govorio, ako loše igraju, znači može igrača da ne krene lopta, može da nema taj dan da ima precizan pas, da ima perfidan vid, da ga neće, ono što se kaže, da nema driblinga, da neće nijedan driblj da prođe, da neće biciklica, da neće nijedan, za ove koji su tehničari. Ali, šta ne sme da uradi? Ne sme da ne igra u dva pravca, to znači ne sme da ne trči i da ne izgine na terenu. Da oznoji dres. Pa je to radio Arkan, to nije kazna. To je samo tražio da oznoji dres. A ako je kazna, hranio ih je isključivo slaninom, jednom dnevno, crnim i belim lukom, to su morali da jedu u hotel Jugoslavija. Svaki dan, to je bio jedan obrok. Je znao da je to energetska bomba. I plus drugi obroci kako je. Posvetio se tome, mnogo je voleo, pa vidite šta je uradio, vidite šta je sad sa Obilićem, to mora da se rešava. Da se hitno rešava nekakav stadion. Uložio je u jedan Obilić koji je imao jednu birticu drvenu, ja znam kad se prvo... Uložio je, napravio velelepan stadion. Da su igrali evropski klubovi, da se igrala kvalifikacija, igrala za Ligu šampiona, posle za Ligu UEFA, gde je
da je srpska omladina trenirala, postojala sve kategorije, od petlića, pionira, kadeta, omladinaca, seniora. Znači, dao je srpskoj omladini, srpskom narodu, Beogradu je podelio jedan stadion, podelio je Beogradu nešto lepo i uložio je tu taj novac koji je imao, verujem i ja da ga nije sav stekao kockom, ali stekao je nekim biznisom koji je radio. Jer da je sve to, kako pričaju, kriminal, ne verujem baš da je to tako. A, da li se on zamerio Skoletu zbog Lazetića? Pa to sam čuo tu, jednu od tih verzija, ali zvanične istrage o tome nema, tako da ja to ne mogu, ono što nije zvanično, znači ne znam da li se on zamerio Skoletu zbog Lazetića. Ja mislim da je on imao prema svakome korektan odnos i on je čovjek koji je poštovao reč i dogovor. To je poštovao Arkan. O Skoletu znam samo površno iz medija i pogotovo mi je postao poznat u vremenu negde možda par godina pre nego što će da pogine kada je držao Kabare, mislim, klub. Ali nisam ga poznavao dobro, tako da ne znam. Ali Arkan je bio i dobar prijatelj sa Jusom Bulićem. Jeste. Oni su isto bili i u fudbalu. Jeste, i Bulić je vodio Železnik. Železnik, da. Isto vrlo uspešno je vodio Železnik. I oni su bili prijatelji i saradnici. Ali eto, nažalost, oba nisu danas živi. Možda bi nam trebalo dosta tih sportskih entuzijasta danas da omladina ne ide nekim pogrešnim tokovima i putevima, da ne ide po... da ih ne zavodi neko i da im priča kako je zagađen Beograd. Toliko, Beograd toliko uopšte nije zagađen. To su floskule sa zapada koje dolaze, cake kojima se služe, Ćuta, Zelenović i profesorka Stojković, razne Ćute, Mute i kako se zove ovaj treći, Savo Manojlović, pa blokiraju auto sa obraćajnice, što je za svaku osudu. Ja ću vas podsjetiti jedan primjer, znači, krajem 80. godina u Beogradu je bilo preko 35 sigurno jakih fabrika koje su radile punim intenzitetom. U centru grada je bio i BP, i MT. I BP, i MT, i Minjal, i IMR, i da ne nabrajam sada dalje, znači, masu fabrika, pa Beograd nije, samo se dim ujutru viđao kroz Beograd, pa se nikom ništa nije bilo, nije smatrao zagađenim gradom. A sada kada zapad naredi da su popularne ekološko-zelene varijante, onda odjednom nalaze zagađivače, nalazi se da je Beograd najzagađeniji grad, to nije tačno, to su laži, koje plasiraju neki mediji. Ne znam zašto to rade, to nije ljudski, to nije korektno, ali rade da bi osporili nešto. Ja sam protiv, znači, tih više blokada, hoću da se uvede zakon, i to sam jasno izneo, da tražim da se uvede zakon, i vidim, zato sam i pohvalio najviše novog gradonačelnika Šapića, koji je jedna od prvih njegovih rečenica je bila ta da se zabrani demonstriranje u centru grada na autosaobraćajnicima od vitalnog značaja kao što je Gazela i slično. Ja smatram da isto tako da treba to zabraniti, da ne bi Ćute i ostali skupljali političke poene, manipulisali sa radnicima, oni dobili novac iz inostranstva za neke njihove pokrete, Biljana Stojković profesorka i slični, već da se jednostavno ljudi na Ušću, recimo da se na hipodromu ili da se neko poljanče u okolini Beograda ogradi i tu se napiše ovo da ljudi demonstriraju zbog nečega. I tamo neki idu, pričaju, pozovu medije, ispričaju se lepo, ne metaju nikoga. Dakle, bolje je bilo da se taj narod koji zavode bavi sportom, zato sam rekao da je više sportista nego da ih zavode Zelenović, Ćuta, Biljana Stojković, Muta i Sava Manojlović. Da vas pitam za Arkana, kao neko koga ste poznavali, je li on stvarno bio tako, kako kažu ljudi, sportski, da je živeo? Mnogi su govorili ovde u emisiji, čak kaže, ja sam bio najbolji prijatelj s Arkanom, mi smo popili, ne znam, litre viskija. Pa da vam kažem jednu stvar, ja nisam bio najbolji prijatelj, sam bio izuzetno dobar prijatelj s Arkanom. I mogu da vam kažem da Arkan nikada nije probao kap alkohola, to mi ja garantujem. Arkan je prezirao i alkohol, i cigarete, i drogu, i bilo kakve. Za njegovim stolom nije dozvoljavao ni da se puši. Dakle, taj ko vam je rekao da je sin ispio viskije, to je lažov svojevrstan. Dakle, volio bih da vidim tog čoveka ili bilo kakva pića alkohola. Ne, Arkan je poznat da je volio izuzetno kolače.
voleo je, bio je hedonista, ali u smislu samo hrane, i voleo je slatkiš. Voleo je da svake subote smo se viđali, ne baš svake, nego ono se, kad se kaže, često imali smo za viđanje subotu, da mi kaže, ću li sa mnom u nedelju ako negde putuju, pa smo išli u Bački Jarak, jednom sećam se, zajedno, u koloni mi posebno džipom, oni da mu budem talija, jer igraju sa mladosti iz Bačkog Jarka, odlučujuću nego utakmicu i tako, ali smo se subotom nalazili u Trozopcu, u Nužićevoj, tu je pokojni Dejan Dodig, bio njegov prijatelj koji je držao taj lokal Trozubac, i tu je voleo uvek da popije ceđenu pomoranđu, da pojede neki dobar kolač, dve, tri kugle sladoleda, a ja bi ispio recimo dve, tri čaše viskija, dve, tri Coca-Cola i tako. Eto, toga se sećam uvek. A tako da ti koji pričaju, oni ga ne znaju. Pričaju ljudi, svašta, da. Čak ima i teorija, onako, da kažemo, interesantnih, od nekih ljudi koji su ovde bili, da je on živ, da je on otišao na Kipar ili tako dalje. Ne, to nije tačno, to nije tačno. Da su išli detektorom za metal na njegov grob. Ne, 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 to sigurno nije tačno, on nije živ, nažalost nije živ. Ja bih voleo da je živ, kao što bih voleo da je svaki srpski patriota i dobrovoljac živ. Voleo bih naravno da je Željko Ražnatović Arkan živ. Jer mislim da patriotizam ne treba da gleda, da se gleda ko je, šta je bitno da biti patriota. To je moj, dakle, ja puštim sve patriote ove zemlje. Ta priča o njegovom grobu je, eto, dobila neke elemente sapunice, da su tamo išli sa detektorom za metal, pa kaže, evo, nema metala, znači on nije tu sahranjen, zato što bi ga sahranili sa ordenjem, međutim, ordenje se ostavlja porodici kao uspomenu. Da, da, da. Sve su to izmišljotine, proizvoljne špekulacije, i verujte mi da od toga nema nikakve, tu nema nikakve istine, on je sahranjen tu gde je sahranjen, na ovom groblju, i u to sam duboko siguran, apsolutno siguran, znači to je, nego ljudi ne znaju šta će da rade, to verovatno dolazi iz kuhinja ove Kandićke i Sonje Biserko i kojima su sad sve krivi srpske patriote, pa odakle god dolazili. Dakle, dok ja srpski patriotizam smatram najuzvišenijom vrednosti za koju se treba boriti, koju treba održavati, istrajavati. Dakle, jer mene kad često puta ljudi pitaju kako si mogao da odeš, to mi je najodvratnije pitanje, kako si mogao da odeš da pogineš u Vilu Mir. Pa rekao sam, a šta sam trebao? Da ne poginem. Hteo sam da poginem, to je tačno. Ako se desi. Ali korisno da poginem. I bio sam rešio to. Jer šta bi bilo da nije bilo mojih 50-ak ljudi, mene, koji sam ih predvodio, Baneta Ivkovića, Bogoljuba Bjelice, Zečevića. Šta bi dakle bilo? Sada, barem će znati pokolenja naša deca, neće se stideti reći, nije sva Srbija bila potonula. Postojali su neki Siniša Vučinić, Branislav Ivković, Bogoljub Bjelica, Ratko Zečević, neki još momci koji su bili sa Sinišom, koji su se suprotstavili ubijanju Srbije, potonuću Srbije, moralnom i svakom drugom, gaženju Ustava Srbije, borbe protiv nezavisnosti Srbije. Vi ste svi bili tada uz Miloševića, a kažemo, Jarkan je bio uz njega i mnogi govore da je on ubijen da bi mogao da se izvede 5. oktobar. Da li je to tačno? To nije tačno. To nije tačno, sigurno. To nema nikakve veze sa istinom, zato što Jarkan je bio digao ruke potpuno sa politike, nije ga interesovao politike, isključivo samo fudbal, fudbal i fudbal. Znači, nije da je on ubijen da bi mogao da se izvede 5. oktobar, jer govore kao, eto, da Arkan bio živ, on bi sprečio 5. oktobar. A 5. oktobar je bilo nemoguće sprečiti, da ceo svet bi ustao, tako da... Znači, ni Arkan nije mogao da spreči. Niko ne bi mogao da spreči 5. oktobar. A šta bi njemu bilo 5. oktobra, Arkanu? Pa bilo bi mu isto što i drugima, to je sigurno. Znači, posle toga usledilo bi izručenje Haškom tribunalu. I njemu, ko što samo ne znam koliko bi, možda bi se on krio, možda bi pobegao negde, možda ne bi ostao kao Milošević tu, možda bi imao drugi način, možda bi pobegao u neku drugu zemlju i slonio se da tu ne bude. Jer oni su išli da sve isporučuju i uspeli su, sve su isporučili.
sve su isporučili što su hteli, što su naumili, sve je dosovska vlast isporučila na ovaj ili onaj način, nekada vrlo ljigavo, podmuklo, nekada otvoreno, ali sve su isporučili što su hteli, da se dodvore, da bi mogli da pljačkaju, da kradu, ali eto, presečeni su 2012. godine, kada smo ih pobedili, kada je Tomislav Nikolić pobedio Tadića, tada je otpočela nova renesansa, novi preporod Srbije, i evo, ja sam zadovoljan kako on ide. I nadam se da će sve brže i brže i bolje ići. Kako ide vreme, banda je sada u svetu kriza, znamo svi koja, ali proći će i ta kriza. Srbija će sačuvati sebe i svoju nezavisnost, svoju samostalnost, što je najbitnije. Da li je Legija imao isto neku optužnicu u Hagu? Legija nije imao optužnicu u Hagu. Nije imao optužnicu nikakvu u Hagu, to je činjenica. Kažu, Đinđić je hteo da ga isporuči Hagu, da, zato što je tamo bila neka tajna optužnica protiv Legije. Đinđić je tražio da napravi oni optužnicu. To su podaci koje ja imam. Đinđić je molio i tražio da napravi optužnicu protiv Legije, da bi ga se trsio jer je rekao da se ponaša kao država u državi, oni zemunsko-sozučinski klan, a pritom zaboravljajući Đinđić da nije bilo Legije i zemunsko-sozučinskog klana, da oni ne bi uspeli 5. oktobra da izvedu tu revoluciju, nego su ušli u zemunsko-sozučinski klan, obećali su im da će raditi što hoće. Đinđić se talio sa zemunsko-sozučinskim klanom uz raznim poslovima, preko Krmivoja, on je bio spona, Krmivoja Marković, to su činjenice. Tu je, nažalost, se našao, malo pre sam pričao o tome, Legija u tom društvu koje ne pripada njemu i prema tome, kada se mafijaši međusobno i kriminalci posađaju, oko biznisa, oko raspodale očigledno novca, dolazi do ubistava. A Đinđić je očigledno osetio opasnost od Legije i onda je hteo da obezglavi taj zemunsko-sozučinski klan, montiranje na optužnice, to mu je bilo najlakše, nije mogao da nađe nikoga ko će da ubije Legiju, nego da mu se montira optužnica, da ga isporuča nekako i da ga se trsi, a da onda na neki način izbuše zemunsko-sozučinski klan. Međutim, on se bio mnogo razočarao, jer u tom momentu je Đinđić, kako ja imam izveštaje i informacije, dobro sam informisan čovjek, verujte, neće niko, ne može nikada me demantuje, znači nikada. Zato što za sve postoje argument, imam, posedujem te papire. Đinđić je imao problem zato što nije znao nikako kako da doskoči zemunsko-sozučinskom klanu, jer je Čedomir Jovanović bio njihov, jedan od njihovih vođa i glavnih ljudi. I bio sa njima. Bio je jedan od vođa zemunskog klana. Jeste, i bio je sa njima. I ovaj, sa njima je živeo, odlazio u Šilerovu, sa njima je najlepše trenutke života provodio. I Đinđić je, to, u to nije mogao da poveri, kad su mu neki ljudi govorili, on je rekao, ma dajte, to je nemoguće, toliko je ostavljao taj Čeda Ivanović na njega trag nekog nevinašceta, nekog čoveka koji nije on to, nego je to samo da vidi šta, kako. Međutim, pokaza se da baš taj dan kada je Đinđić likvidiran, Čedomir Ivanović nije bio u zemlji. Bio u Francuskoj. Zašto? Pitan se zašto. Ovaj, pa, nije lako doneti zaključak. Mislite da bi imao alibi ili tako? Pa da bi imao alibi da nije tu bio. A mislim da je učestvovao u svemu tome. Zašto je posle požurio da se, ja ću vam reći, da se na mestu gde su ubijeni Luković Kum i Dušan Spasović, Čedomir Ivanović je gazio preko njihovih leševa, uzimao metke koje je tu našao i igrao se ovako sa ima kao sa klikerima, sa mecima. To je podatak koji se nalazi i sada u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srbije, zapisano u dosijeima. E su oni streljani pa doneti tu ili su baš tu stradali? Oni su, na Meljaku su, tu su ovaj ubijeni, ali su ovaj... Ubijeni su malo pre, ali isto je pripadalo Meljaku. Nije ono skroz vamo što su pričali, pa su doneseni. Malo su pre ubijeni tu, ali i onda su montirali da su oni kao pružali otpor. Oni samo bežali. Ubijeni su, ali na podu su ih ubijali, onda maskirali su ih, tako da... I to su činjenice. Da se igrao sa tim. Zašto je posle požurio Čedomir Ivanović da se odmah digne Šilerova? Uništiti tako zdanje koje je moglo da bude neki... nešto korisno za državu, da se, za decu, za bilo koga, da se podigne neki tržni centar, da se nešto, da se, to je mnogo veliko. Nego to sve srušiti, zašto? Pa da se ne nađe bilo kakva kamerica ili kamera ili bilo kakav snimak koji će biti kompromitujući za Jovanovića, za
još neke funkcionere DOS-a koji su tu dolazili, a dolazili ih je dosta. I i uživali su s njima u narkoticima, uživali su u blagodetima kriminalnog života, a na drugoj strani pljačkali zajedno u koordinaciji Srbiju, ko su mogli, kad su se posađali, onda je došlo do obračuna. Glavni problem Đinjićev je bio taj što on nije znao da je njegov najbliži saradnik, koga on voleo, ja ga smatrao glupanderom. Đinjić to x puta govorio. To znam da je jednoj osobi pričala i ova njegova dugogodišnja sekretarica Biljana Stankov, da je on smatrao Čedu glupanom. Ali da ga je smatrao da mu je poslušan toliko i da ga... Međutim, glumio je da je poslušan, nešto je naučio i na toj dramaturgiji koju je studirao, da li je završio, ne znam. I Čedo Jovanović je tamo bio. I s druge strane, imao je dupljaka, kako kažu klinici u redovima, imao dupljaka. Prema tome, to je, nažalost, koštalo ga i života. Jer ja nisam ni za čiju smrt, to osuđujem, ni za čiju bolest, ni za čiju, ne želim to, i svoji, moji neprijatelji, ja volim da su zdravi, da ozdrave, pa da se sa mnom lično obračunaju, ako imaju nešto protiv, a ne da ih uništava neka druga sila, bila ona izazvana nekom smrću sleđa, nekim atentatom ili nekom bolešću, kao što sad se spašava Čeda Jovanović, pa idem neki se radi, ne radim se, ja želim da vam ozdravi. Pa da ga politički porazim i pobedim. Mada je on već politički... A on je, on politički ne postoji. Pa ne, da li dosta loše stoji, ako je, nije još objasnio od onih izbora prošlih, na kojim učestvovao, ovima nije ni mogao da, bilo bi glupo i njemu, valjda je shvatio to, kada je osvojio 2700 glasova, kako je predao 10.000 potpisa, ko će to da mi objasni? Znači da je falsifikovao potpise i ko zna šta je radio, tako da, znači on nema 0-0 komanda, za njega je, da mislim, i u kući, ne glasaju svi, šira porodica, nam to mislim. A da li je Vojislav Šešelj bio dobar sa Zemuncima, jer on je sam rekao da je igrao šah sa Spasojevićem? Pa ako je to rekao, ja verujem da je igrao šah, ali Šešelj nije upletao se nikada ni u kakav kriminal, to vam ja 100% mogu da garantujem, mada znam da... Ovde sam gledao i kod vas u emisiji da se Šešelj voli našaliti malo na moj račun, iako tako ne misli. Pa kaže da treba da malo više berem kukuruz, to voli, to su naše šale odavno, već preko 20 godina. Međutim, kada je meni najteže bilo kad sam bio u pritvoru, moju bivšu suprugu, moga brata, moju braću, moju decu primio je Šešelj. Šešelj je jedini izlazio za govornicom, tražio da me puste, rekao, vi ste ludaci, vi ste za bele mantile iz DOS-a. Čovek je branio ustav, čovek nije terorista, puste ga da se brani sa slobode i on će se odbraniti sigurno, da to ono samo neizmjerno. Eto, on vas je branio, ali ste imali velike sukobe. Imali smo 2000. godine velike sukobe, kada bi god on krenuo protiv Miloševića, imao je u meni čoveka koji mu odgovara na to i sukobljavan se sa njim žestoko. Dakle, to je politička borba, to je politika. Ja to tako shvatam. On je patriota, to je neosporno. Iluzor ne pričati o tome. Patriota sam i ja. Kako doći do boljeg stanja, do većeg zadovoljenja patriotizma, na viši nivo isteći patriotizam, kako srpski narod da bolje živi, da uspešnije živi, da slobodnije živi, da nacionalno bude osvešćen, otrežen, jak, čvrst, složan. Imali smo možda različite poglede nekada. Nekada iste. Nekada različite. Ali bitan je cilj da ostvarimo. I svako da se bori za svoj cilj. Zato ja poštujem sve patriote ove zemlje. A oni koji to nisu, moram da kažem, neću da kažem da mrzim, ja ih žalim. Koji nisu patriote, koji su globalisti. Njih moram da žalite. Vi ste pominjali front, tamo je bio i Đorđe Božović Giška sa svojim ljudima i on je brzo stradao. Nažalost, brzo stradao. To je isto bio veliki patriota srpskog naroda. Veliki patriota, istaknuti patriota srpskog naroda i njega sam to preskočio da kažem, pa onda bio i gospodin Lajinović koji je njegov zamenik, pa bio i Zvonko Osmanjlić koji je takođe poginuo. On je bio treći taj zamenik garde, srpske garde. Giška je bio veliki borac,
veliki patriota, veliki Srbin, isto o njemu se pričalo, kako se, ja sam bio mali, zaista, ono što nisam video, ono za što ja nemam dokaz, ja nemam pravo da to govorim. A za sve što sam vam do sada rekao, ja imam dokaz, a i postoje činjenice, postoje snimci, zabeleške, audio, video snimci, dakle, ja nemam zaista potrebu kao čovek koji je sebe ostvario u svakom pogledu što je želeo u politici, a želim još da se ostvarujem, jer smatram da je tek karijera predavnom. I da ću dati pun doprinos kao član glavnog odbora Srpske napredne stranke, jačanju moje partije, samim tim, znači naše partije, sad koje smo u Srpskoj napredne stranci, zajedno sa našim koalicijnim partnerima i jačanju samim tim i Srbije i njenom što bržem napretku i razvoju u svakom njenom pogledu. Giška je stradao na frontu. Od Jeste. Koga je stradao? Pa Giška je stradao, postoje i tu da ga neko ubio s leđa. Ja u to ne verujem da ga je neko ubio s leđa. Ja lično mislim da je Giška stradao od ustaškog snajpera, nekog preciznog ustaše koji ga je ubio, a prema nekim informacijama mislim da su tu bili ubačeni i pripadnici MI-6 koji su ratovali na strani ustaša, koji su bili izuzetno obučeni, a Giška je išao hrabro, uvek napred, imao je prsa, bio je neustrašiv i prosto tada bio veliki čovek. Sve su bilo suvišno, da kažem, za njegov osim veliki čovek, veliki srpski patriota, srpski heroj. On je bio faktički poslat od strane Vuka Draškovića da vodi tu neku, ajde kažemo, njegovu jedinicu. Vuk Drašković je okupio dosta tih momaka sa asfalta oko sebe, a posle se ogradio od njih. On posle čak se... je izjavio da nikad nije ni čuo za Gišku. A imaju pa snimci da. Gde njih dvojica razgovaraju. Jeste, on je izmanipulisao kao vešt manipulator i danas je Vuk Drašković vešt manipulator. I da, danas je ništa novo, znači, kod njega je uspeo da izmanipuliše i Gišku, i koji smo važio za jednog beogradskog Belog grupa. Isto pominju da je Belog Matića, da opremio vozilima Srpski pokret obnove. Jeste, sve je to Vuk ih su mu trebali, manipulisao s njima. Kada je video da se okreću stvari, onda je išao ka zapadu, više mu nisu trebali, pa je izvijao da nikada u životu nije ni čuo za Gišku. Već je čak govorio da li je to nadimak mu Miška ili Giška. I to su njegove jedne od Vukovih nebuloza, ali to je zaista žalosno i komentarisati. Kad se ograđuje čovek od ljudi koji su mu valjali i doneli mu poene i u tom momentu, jer je on želeo da ima neku jedinicu. Vidite, svako je želeo da ima jedinicu. Na frontu, Zoran Đinđić je imao Pantera iz Bijeljnih, njihovog vođu sa njima, i to je bila paravojna formacija Demokratske stranke. Pa se brzo odrekao njih. Tako da, svako je tada želeo, znači, samo što Vesna Pešić je to ne imala, nikakvu jedinicu, još bi samo je trebalo da i ona ima, ajde, malo šale, nije dobro. Eto, kažemo, Giške poginuo tamo, ovde se govorilo o tome, Knele isto ubijen posle toga, dakle, to su ljudi iz okruženja Vuka Draškovića, ovde su bili gosti neki ljudi iz tog miljeja, koji su bili, tu bio je Zoran Branković, Lepi, bio je Aleksandar Jovović, Jovke, oni govore, dakle, o Vuku Draškoviću kao čoveku koji je tada okupio srpske patriote, ali kasnije se ispostavilo da je on okrenuo list. Pa da, Vuk Drašković jeste okupio Zgrišku, okupio dosta srpskih patriota i taj Knele, bez obzira kako se on ponašao u to vreme i kao klinac, da li je bio s one strane zagrisao, ali bio i imao tu patriotsku notu kod sebe. Znači, ne možemo to da sklonimo od njega. Knele je bio, ja sam Kneleta poznavao ovako površno, bio je jedan izuzetno dobar momak, hrabar, voleo je srpstvo. Ja sam ih pitao, ja sam njemu i govorio da Vuk Drašković ih sve jednog dana prode, da ja Draškoviću ništa ne verujem. I mnogima sam to govorio, da će ih prodati što se tiče nacionalnih pitanja, patriotizme i tako dalje. Prodat će ih i ovako, jer će smatrati da su mu oni balast, odnosno tek oko vrata, za dalje njegovo političko napredovanje, a to je saradnja sa
atlantskim, da kažem, atlantskom, kako bih rekao, atlantskim savezom, predvođenim Sjedinjenim Američkim Državama, i da je bio rešio čvrsto da sarađuje sa njima i da posle priča da nije nikada govorio da neko mahne na Sandžaku, tako znam, u Sandžaku za Lenin barjakom, da će biti osečena ruka i tako dalje. Ja ne, ni tada nikada nisam govorio da treba seći ruku ko mahne barjakom, već treba naći neki način pomirenja i mira sa tim ljudima, ali im ipak da do znanja da to nije Sandžak, već Raška oblast, da žive u Srbiji i da se slobodno osjećaju kao građani Srbije. Samo da ne odlaze preko Drine i da se stavljaju na stranu vojske Alije Izetbegovića i ostalih zajedno sa muđahedinima i da ne vrše napade i ubistva i da ne ratuju protiv Srba. Jer onda će, treba im onda takvima zabraniti povratak u Srbiju, a tamo se obračunati sa njima, jer Srbi su uvek branili, nisu napadali, sačekati ih pa se obračunati. A ne seći im ovde ruku, ima pravo da podigne zeleni barjak, zašto da ne? Mnogi od tih ljudi koje smo pominjali su bili u inostranstvu i govori se da ih je tamo uglavnom slao inspektor Bižić. Jeste li vi upoznali njega? Od kojih ljudi? Pa, da je upoznao sam ga jednom. Da je on slao u inostranstvu te klince sa ulice. Kaže, ajde da ti ideš, ne znam, u Nemačku ili ovde treba da se... Pa moguće da se to dešavalo, da se to dešavalo. Da ih je vrbao da rade za službu. To je vrlo moguće da se to dešavalo, nisam učestvao tada u tim službama. Ja sam Bižića upoznao godinu dana pre nego što će on biti ubijen u Nani tamo. Upoznao sam ga sasvim slučajno u jednom restoranu. Tako da, i znao sam, onda sam čuo njemu, rekli su mi da je to jedan iskusan policajac, inspektor, da ima dobra veza u inostranstvu, da voli da sarađuje sa kriminalcima, da ih koristi i tako dalje, ali ja tad nisam se bavio sa tim. Dakle, još sam u to vreme bio student. U to vreme kada sam se sreo sa njima. Bavio sam se svojim, vodio sam studente da podržavaju Miloševića iz studentskog rada, vodio sam te proteste studentske protiv Stambolića, dakle, pa onda protiv Vuka Draškovića i Demokratske stranke i tako dalje. Mnogi ljudi koji su bili u politici, govori se da su bili i na onoj drugoj strani zakona, govori se za neke da su napravili stranke samo da bi pokrili kriminal i ostalo. Često se govori za te neke stranke koje loše prolaze na izborima, da su samo paravan za neke kriminalne poslove. Eto, pomenuli ste Čedomira Jovanovića. Pa da, pa to je liberalna, kako se zove, partija, demokratska partija, da, liberalna demokratska partija. Pa oni su, eto, eklatantan primjer partije koja je služila da bi on pokrio svoje kriminalne radnje. Dakle, kojima se bavio. Pa jasno je da je on brata Hašima Tačija dobio 18 miliona evra u Švajcarskoj i da je taj novac preneo, sletio sa tim novcem. Tadić je tada, Boris, dobio te informacije i odlučio je, pošto to je bilo 2008. godine pred kraj drugog kruga sa Tomislavom Nikolićem, u kojima je učestvovao, 2008. znači ne 2012. kada je pobedio Nikolić njega, već je on tada pobedio Nikolića 2008. I rekli su dojave da je Čeda spreman da se uhapsi, jer novac je doveden za lobiranje u korist albanskog, dobijanje u korist Albanaca, da se lobira za nezavisnost Albanaca. Tadić je tada u poslednjem momentu odredio da se uhapsi, ali u poslednjem momentu je rekao ne, pošto smo oba dva bili u Demokratskoj stranci, on se vezuje za mene, ako tu aferu sada ispliva, uništit će me Tomislav Nikolić na izborima u drugom krugu. I tako su mu oprostili 18 miliona evra. Tih 18 miliona evra on daje tastu i počinje biznis. Njegovom tastu Savice, mislim, preziva. Ime ne mogu da setim. I tu počinje biznis Čedomira Jovanovića i LDP-a. On se tu dao u biznis i partija mu bila potrebna za pokrivanje. Tadić tada nije, kao dokazani kukavica, ni tada nije smeo da ga uhapsi. Zbog, kako objašnjavao ljudima koje je angažovao da ga uhapse, rešio bi je da ga uhapse za to zaista, ali onda se setio da će to pripisati se, isti su establishment, isti je to politički milje. Nekada su bili svi zajedno u Demokratskoj stranci, u DOS-u, pa su sad on DS, kandidat DS-a, ovo LDP.
I tako se on provukao, srećom. Nekim mojim prijateljima sam dao da istražuju i da proveravaju. Zamolio sam ih, dao sam im čak i nalog. Jer imam neku takvu agenciju koja se bavi sa tim. I da vide, sam mislio da je Boris Tadić uzeo deo toga, sigurno mora uzeti nešto od 18 miliona evra. Međutim, na moje opšte iznenađenje, nije. Nije, već se pravio kao da ništa ne zna, a sve je znao, dogovorio tako da Čedomir Jovanović dođe do 18 miliona evra, uđe u biznis i onda pože, ona Fidelinka, kako zove, ono sve što su privatizovali, krali, zašto radio. I evo, eto, on je jedan primer koji je osnovao partiju, samo da to. I to je jadno i žalosno. Takvu političku scenu treba rastvoriti u zemlji, mislim. I mislim da će ih biti sve manje, neće moći ovo vreme koje nadolazi, moraju biti ozbiljnije partije sa ozbiljnijim shvatanjima. Ja danas vidim kao ozbiljne patriotske partije ili koalicije, osim Srpske napredne stranke, dakle, naše stranke, stranke koje ja pripadam, vidim Socijalističku partiju Srbije, sasvim što je normalno i razumljivo, vidim DSS, novi DSS, ili koaliciju NADA, koju predvodi gospodin Miloš Jovanović, svakako Srpsku radikalnu stranku koja nije prošla cenzus i to me baš čudi da prosto mi je nekako žao da nisu prošli cenzus. Jer... Taj Vojislav Šešelj koji je odlučio da se povuče pa, i da ja mislim, se nam da se izabere novo rukovodstvo. Pa to je on povukao jedan moralan čin po meni, kako on to smatra. Ja nisam za to. Ja sam, mislim, u poruci napisao, nemoj se povlačiti, nisi ti kriv, nije tebe narod odbacio, nego takve su situacije, takva politika se vrti. Neko je video veći interes u desničarima, tipa gospođe Milice Đurđević-Stamenkovski ili Boška Obradovića ili ovaj, znači tih Dveri, nego njega, ali vidjet će se šta će oni da doprinuću, kako će da se bore, nek se bori i dalje. Meni nekako je neobičan Srpska radikalna stranka ako nije na njoj, na njenom čelu Vojislav Šešelj, mada on ima izuzetno dobrog naslednika, svoga sina Aleksandra Šešelja, koji je jedan izuzetno dobar momak. Lično sam ga upoznao, popričao s njim, dopisivam se, ponekad sa njim dopisujemo se. Jedan izuzetan patriota, mnogo brzo učio od svoga oca, a i prirodno je talentovan, fino ga izgleda, pristojnog, jedan skroman, dobar dečko, dobar čovek, tako kažemo, nije više dečko, čovek je dobar. Nije bučan kao otac, to ćemo se složiti, da. Pa nije bučan, teško je biti bučan kao... Teško je biti, da. Ali u svakom slučaju bitno je da, je patriota bitno je da ta partija mora opstati, ne sme se ugasiti, nema veze što je parlamentarna, bit će ona ponovo parlamentarna. I to je na dobrobit celog srpskog naroda. A dok zaista ove partije oko Dragana Đilasa, ta koalicija Moramo, Vuk Jeremić, to su po meni antipatriotske partije. Mada evo, Vuk Jeremić je čak u nekom sukobu na toj patriotskoj liniji sa Đilasom. Pa naši su se, verovatno se sada setio i onda da jer Đilas je govorio da je protiv uvođenja sankcija Rusiji dok trajala kampanja, sada je za, da bi uzeo neki poen. Ali to narod sve pamti, vidjet ćemo na sledećem izborima šta će da uradi. Isti taj Dragan Đilas, sa svom Marinikom Tepić i svojom klikom. Da li ste bili tu negde sa Miloševićem kada se baš Đilas njemu obraćao u ime studenata? Tada sam ja bio... Pre 30 godina. Ja sam bio, da, vođa studenata iz studentskog rada i ja sam molio tada Slobodan, već sam uveliko sarađivao Slobodan Miloševićem, jer mi smo se upoznali još kada sam vodio studente u njegovim, kada on imao svoje političke sukobe sa Ivanom Stambolićem, ja sam vodio, dakle, studente iz studentskog rada i ostale studente, bio sam njihov predvodnik za Miloševića protiv Stambolića. Tako da smo se poznali. Ja sam bio protiv toga da prima Đilasa i pitao sam kako je moguće da on još nije završio ovaj fakultet, kako je on student. Pa su onda govorili da je on student prodekan, valjda, i tako dalje. Nešto su to govorili. Kada je Sloba, neka primit ću ga, ne priča što hoće. Sloba je bio čovjek slobodarskih shvatanja. Svako ima pravo da kaže što hoće. Neka dođe slobodno, neka kaže. I tu je Đilas došao, pričao je da bi dobio neki, da bi
sasvim, to je sve u pomeni u skladu sa zakonom, u skladu sa odlukom Miloševića, koji ima slobodarski duh da svako može da mu kaže šta misli, da svako može da... On će ga saslušati i doneće odluku u najboljem. Uzeo je nešto od njega, poslušao je nešto što je možda bilo dobro u tom momentu, da čuje kako diše i drugi deo studenta, ne samo onaj koji je sa Sinišom Vučevićem, nego i onaj koji je sa Draganom Đilasom, pa je čuo da su oni dijametralno suprotno od nas, pa i to je dobro, pa izvukao neke zaključke, verovatno, za svoju politiku, tako da ja nemam ništa protiv da ljudi razgovaraju, ljudi moraju razgovarati. Ljudi moraju razgovarati i da mi, patriote, uvek slavimo kada nekoga globalistu, da kažem, neću reći, ružno je prevaspitamo, nego da ga ubedimo da shvati da treba da bude patriota, da je to interes njega, njegove dece, da je to bio interes možda njegovih predaka, da će to biti interes pokolenja Srbije, a patriotizam znači ljubav prema svojoj zemlji, ljubav prema svom narodu, očuvanje znači nezavisnosti, samostalnosti, slobode svoga naroda, mislim, to su osnovni postulati patriotizma. Da li su probali da vas možda... I svoje države. Da li su nekad probali fizički da vas ugroze? Pa nisu probali da me ugroze, nego eto, gađali su tada, ono, kad je bilo Vili Mir. Fizički nije me niko pokušavao ugroziti. Bilo je nekad po nekim telefonom neka pretnja, ali ja nisam, zaista sam na rođenju operisan od straha, da tako kažem, sam stekao imunitet za strah, tako da ne mogu da dobijem nikada strah, zato što radim sve po mojim dubokim uverenjima iskonski, želeći da nikoga prvi ne povredim, a daleko se lakše braniti uvek, jer onaj koji se brani uvek je u prednosti, zato je uvek pobeđujem u tim obračunima, tako je bilo i na frontu, tako je bilo i u Vili Mir, nisam ja ranjen, ranjeni su oni koji su me napali, žao mi je što do toga moralo doći, ali to je opet njihov problem i njihova krivica. Da li je zaista zemunski klan tad pokušao Miloševića da otme, da su tu bili baš ti čelnici? Jesu, jesu, Dušan Spasović, Mila Luković, Krumnjih, lično sam video, dakle. I tu su bili, pa evo i oni su na svojim suđenjima to potvrdili, kad ih je Simović optužio i taj njihov, pa i Kalinić je dao izjavu takvu, da su i njega zvali, da je on došao tek pred kraj, jel da već... I oni su pucali na vas, u stvari. Da, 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 pa eto, to je bilo. Pretili su oni meni posle, pripadnici zemunskog klana, da će me telefonima, da će me likvidirati, pa to je bilo posle, kada sam izašao iz pritvora. Ja sam ih kao ponizio, ja sam ih oterao, platit ćeš ti za ovo. Međutim, tada je Legija, apsolutno dobro znam, rekao, skupio ih je u Šilarovoj, rekao, slušajte kukavice. Ispali smo donji, Siniša Vučinić nas je sa svojom ekipom porazio, čovek je mudri bio, navuko nas je, porazio nas, pobedio nas na neki način, nismo uzeli lovu, nismo uzeli ništa, niste ništa činili, nemoj da čujem da ste slučajno pokušali njega ili nekog od njegove porodice da sleđa ubijete, tad su oni mogli sve, država je stajala iza njih, mogli su dakle i mene da likvidiraju, pretili su mi. I Legija im je rekao da to ne treba, i oni su poslušali Legiju i jednostavno čak su preko nekog u akciji Sablja, pre akcije Sablja su preko nekoga, neposredno pre akcije Sablja su uputili da dođem u ID, se zvale su se novine, ID ovde u Despota Stefana je bila redakcija, da mi se izvinjavaju što su eto predla, oni to priznaju, to je bila njihova greška i hteli su sa mnom kontakt, međutim, ja nisam ostvario... A to njihov list bio? Pa verovatno su oni bili vlasnici tog, ili su bili sponzori, donatori. I mislim da su bili sponzori, donatori tog lista, a nemam dokaz da je bio njihov list. Ali su hteli da sa mnom Ba jednostavno se izvinu što su mi pretili dve godine, a nisu, ali oni bi to izvršili verovatno, jer su i država je stala za njih, sve su poubijali što su mogli da su stignu, ali eto, verujem da je Legija im rekao da to ne rade, zato što to nije korektno, treba priznati poraz. Nismo, eto, on je bio snalažljiviji i ti njegovi ljudi. Mada sam ja bio stvario i kontakte u Ruskoj ambasadi u slučaju potrebe da neko vreme, kad sam izašao iz pritvora, nisam bio u svom stanu, spavao sam u preklenom mestima gde spavaju ruske
diplomate i konzularna odelenja, ali to je već na privatnoj, na dobrovoljnoj osnovi su me primili privatno ljudi, dakle ne ništa da je sad nešto drugo bilo i time sam zahvalan svima koji su pomogli da, mada sam siguran da oni mene ne bi mogli ni da pogode. Jer kad jednom dobije neko strah, on osjeća uvek. A te večeri da nije bilo Slobodana Miloševića, jurio bi ja njih od kapije pa nadalje sve dok ih ne stignemo. Ja i mojih 50-ak dobrih, časnih i čestih pristalice ljudi. Slava onima koji su poginuli, a koji su posle toga i preminuli. Kako je bilo na ratištu? Mnogi ljudi su došli odande i bilo je dosta onih koji su, kažemo, i stradali, a opet išli su sa namerom da brane. Nisu išli s namerom da osvajaju, da pljačkaju i ostalo. Da, samo s namerom da brane. Pa išli su ljudi s namerom da brane, ali dešavalo se da stradaju. I zato kažem slava im svakom borcu. Svakom i koje i ko nije imao hrabrosti da se bori, a odavde je poslao, da kažem, džak brašna, džak rompira, džak da pomogne borcima, uniforme neke skupio, pa bilo je takvih ljudi, da sad ne nabrajam vama koliko je takvih čestitih ljudi bili koji su bili vlasnici malih firmi, malih piljarnica, takvi su više pomagali nego neki koji su bili vlasnici nekih velikih preduzeća ili banaka i slično. Nisu oni mnogo se proslavili u pomaganju. Više su ti, da kažem, po znacima navoda, obični ljudi su više pomagali. Barem i moje jedinice, znam i drugim jedinicama da su pomagali. I teško je to bilo, ja sam recimo držao govor na 17 sahrana, to je vrlo teško. Svojim borcima kojima sam ja bio neposredni komandant, iako je vrhovni komandant bio Ratko Mladić, ali moja dužnost bila. Bilo ih i u Republici Srpskoj, bilo ih i u tadašnjoj Republici Srpskoj krajini. Tih govora bilo je i u Srbiji. Dakle, i to je vrlo teško. To su teški trenuci, ali život ide dalje. I na njihovim žrtvama oni su najveći heroji, a onda svi mi koji smo preživjeli. Ja uvek tako kažem, na njihovim žrtvama trebamo graditi i dojiti se patriotizmom, ljubavlju prema otadžbini, ortodoksnom ljubavlju prema otadžbini, jer ništa nema lepše i bolje od Srbije, Republike Srpske, Srpstva u celini. Vi ste čovek koji je bio uz Miloševića i u trenucima kada je bilo teško, ne samo njemu, nego kada je bilo teško i srpskom narodu. Da li on izdao Republiku Srpsku Krajinu, kako ga neki optužuju? I to baš iz Krajine. Pa to ne znaju ljudi, očigledno on nije izdao Republiku Srpsku Krajinu. On je napravio podlogu i tražio da se plan Z4 potpiše, jer bi tada praktično Republika Srpska Krajina imala status sadašnje Republike Srpske. Samo papirom overen. Međutim, oni su bili protiv toga. Martić, ne kažem da je Martić izdajnik, to ne mogu da kažem, nego jednostavno nije imao političku mudrost, zato je bitno u politici mnogo imati mudrost. Zašto danas Srbija mirnim putem, a sve ostvaruje dobro? Zato što ima mudrog predsednika, Aleksandra Vučića, koji je izuzetno mudar i mudro vodi politiku i ostvaruje rezultate. Ne sedi on na dve stolice, on sedi na jednoj stolici, ona zove Srbija, imamo svoju stolicu. I on sedi na njoj, ali uspešno se ponaša prema ljudima, zna šta hoće, mudro vodi, ne traži ništa, ni pred kim ne savija glavu, a dobija u principu sve zato što je podigao Srbiju da je ponosna zemlja. Sad da se vrati, znači da se može. Sloba je govorio, Martiću, budi mudar, toga se sećam. Prihvatite. Nisu hteli, na kraju je došla u opasnost narod. Posle toga je krenuli su, kada su krenuli, dosta bi se tu desilo, krenuli su da ubijaju. A vidite, Milošević je onda nazvao Tuđmana i rekao je, pošto nećeš da zaštitiš, nećeš da zaštitiš na moj narod, budete li ih gađali, bijali ih, dok beže.
Srbija će se upetljati u rat. To su činjenice. Sam bio pored njega kada je to govorio u telefonskom razgovoru. A zatim je lično nazvao, kad su prodrli prema jednom krilo, prema Banja Luci, da uzme da će da padne Banja Luka. Znači, ja sam lično čuo kada je rekao Billu Clintonu, ne budete li obustavili Ustaše da idu na Banja Luku i krenuli na Banja Luku da je uzmu ko što su planirali, ne budete li odmah ih zaustavili, Srbija ulazi u rat i nećemo stati samo na Banja Luci, već ćemo ići dalje, dalje i dalje, sve do Zagreba. Clinton je istog momenta rekao da će da pozove Tuđmana i da zaustavi taj napad Ustaša koji su krenuli. Da nije sve to tako, pa ne bi uspeli na traktorima. Traktor ne može da razvije brzinu veće od 40%. Ne bi bežali naše izbjeglice, što mi je mnogo žao, što su da spustili. Žalim, patim za Republikom Srpskom krajinom. Žao mi je. Ali ne bi mogli ići na traktorima i doći ovde živi i zdravi. Da nije neko odavde se potrudio da ostanu živi i zdravi. A taj koji se potrudio, to je Slobodan Milošević. Neki su, nažalost, tamo i stradali zbog tvrdoglave politike. Nije on izdao Republiku Srpsku Krajinu. To budite uvereni. Dakle, Krajina je izgubljena, da kažemo, tako što je i taj narod se povukao, vojska se povukla, srpska vojska Krajine, i onda sam Milošević je u svom poslednjem intervju rekao da nije bilo moralno da ljudi odavde idu da brane domove, oni koji su ovde došli, koji su sad u Beogradu. A to je bilo, ne na samom kraju, kad su, nije mislio na ljude koji su izbegli na traktorima i ostalo, koji su pre toga, kada je počeo rat, dosta ih je prešlo iz Republike Srpske Krajine, otvorili su firme, fabrike ovde, bavili se švercom duvana i tako dalje. Dosta ih je bilo, oni mislio na te ljude, a ljudi su odavde išli da brane zaista iz Srbije, da brane Republiku Srpsku Krajinu. Iz Republike Srpske još nije bio počeo rat u takozvanoj Bosni i Hercegovini, već je su išli dobrovoljci Srbije u Republiku Srpsku Krajinu. Tada. Da li ste upoznali Fikreta Abdića? Jesam, upoznao sam Fikreta Abdića. Koja je njegova uloga bila? On je bio jedan od onih s kojima su sarađivali i Srbi i Hrvati, koji je bio u sukobu s Alijem Izetbegovićem i s kojim je verovatno mogao da se napravi tako je mirovni sporazum bez, faktički, da nije ni bilo, ne bi ni bilo rata, kako neki kažu, da on nije predao dobijene izbore Alije Izetbegoviću. Pa on je tu napravio najveću grešku što je predao dobijene izbore. On je dobio izbore, on je bio čovek mirotvorac, čovek mira. I siguran sam da ne bi bilo rata u Bosni i Hercegovini, da je Fikret Abdić pobedio. Fikret Abdić je imao časne namere, hteo je da to bude po principu, ako neko ne može s nekim da živi, zajedno da to bude po principu razdvajanja Češke i Slovačke. Ono što kažu putem malih oglasa, menjam kuću tamo za ovamo. I tako, gde se ne može zajedno. I to bi bila, dakle, jedna, ostala bi, dakle, jedna zajednička država koja se ne mora zvati Jugoslavija, zvala bi se nekako drugačije, možda evo Zapadni Balkan, gde bi bile Srbija, Crna Gora i Bosna i Hercegovina, da je ostao Abdić. Abdić je u datom momentu ipak okrenuo biznisu, nije verovao, prevarili su ga Izetbegović i ostali, da će i oni voditi tu politiku, nego da su morali kao zbog izbora, on njima poverovao, tako je barem rekao i prepustio posle kad je video šta je napravio. Oni su odmah hteli prvo njega da ubiju, onda su skočili ljudi da brane njega u Velikoj Kladuši. I onda on došao u nezavidnu situaciju, a mogao je sve da... Tako da on je jedan pozitivan lik u celoj toj priči. Izuzetno pozitivan lik mira i lik stabilnosti, ljubavi i saradnje među narodima na ovom području i čovek koji je shvatao da... Valjda kroz sam svoj biznis da je ipak Srbija najveća i glavna zemlja tu, u smislu da je lider u regionu, pa Srbija je i sada lider u regionu. Tad je bila lider, da je lider, lider je Srbija. A da li je u toku NATO agresije iskorišćen trenutak da se obračuna sa Ćuruvijom? To se govori da je organizovala Mirjana Marković. To su apsolutne neistine. To garantuje da Mirjana Marković nema veze sa ubistvom Slavka Ćuruvije, čak je teško palo kad je to čula da se desilo. Vrlo je teško to palo.
Slavka Ćuruviju su, dakle, ubile strane službe, i to je sasvim jasno. Iskoristili su moment, Slavko Ćuruvija je u to vreme štampao list Dnevni telegraf u Crnoj Gori. I moram da kažem, ja sam bio izuzetno u dobrim odnosima s Slavkom Ćuruvijom, jer šta god poželim da izjavim, on je meni dopuštao, iako se sa mnom nije slagao politički. Jednostavno bio sam na neki način tako čovjek koji ima svoj stav i želeo da se čuje stav čovjeka koji iskreno tako misli. On je mene uvek pitao da li to priča zbog politike ili zato što misliš. Zato što mislim tako. I meni ga je bilo žao kada je ubijen. Međutim, podatak je bio da se zamerio nekim ljudima u Crnoj Gori, jer nije plaćao redovno, nije mogao da plaća, bilo je bombardovanje, bio je rat, nije mogao da plaća štampanje na vreme. Oni su tražili novac odmah. To je došlo do zapadnih obaveštenih službi, do MI6. Englezi su odmah na to reagovali i dole su poslali ljude koji su angažovali dva kriminalca, koja sada nisu živi, iz Crne Gore su, jedan je iz Nikšića, jedan je iz Mojkovca, i oni su odradili, njima su rekli zapadnih obaveštenih službi iz MI6 da Ćuruviju prate zbog izjava, zbog štampanja, da je pod pratnjom državne bezbednosti resora. Istina je da su njega pratili po nalogu Radeta Markovića, da je praćen, ali sa apsolutnom zabranom i bilo kakvo pomisli da ga neko pipne prstom, a kamol da ga ubije. Ovi koji prate i znaju da njega oni prate, oni mu serviraju priču da ga prate, on saznaje da ga prate, već se zna da je on pod pratnjom, pa ko bi to normalno dozvolio, tada zapadnjaci angažuju ta dva Crnogorca, a sve plaća ekipa iz Crne Gore koja je štampala novine Dnevni telegraf, i tada se dešava ubistvo Slavka Ćuruvije da bi se pripisalo Slobodanu Miloševiću, da bi se pripisalo, eto, onda pošto su videli da ne bi se množili, onda njegovi supruzi Mirjani Marković, da bi se pripisali. I onda su optuženi ni krivi ni dužni, evo ja vam sada garantujem pod punom materijalnom i krivičnom odgovornošću, moralnom, svakom drugom, i Rade Marković, jer imao je pravo da prati, po nalogu suda ga je pratio, i ovaj Radonjić, i Ratko Romić, i Miki Kurak. Oni su optuženi pogrešno, na osnovu zasnovanim lažima par inspektora koji su dali namerno ili iz neznanja slagali, ili i oni bili umreženi u mrežu, upleteni. Branka Prpa je prepoznala ubicu, bila je u pravu, jer je ona najbolje videla, neposredno sa manje od metra. I taj ubica nije Miki Kurak, dakle, koji pucao, kako kažu, ispalio metke. Taj ubica nije ni Ratko Romić. Radonjić je samo pratio i sve dostavio izveštaje. Dakle, nije to sada deluje ljudima, ali zaista je tako. Tu se odigrao jedan klasičan triler, gde se pripisuje ubica onima koji prate. Imaju pravo da prate. Jer on u tom momentu davao izjave koje zaista su bile protiv interesa države i naroda koji se bombarduje. I onda je bio praćen kao državni neprijatelj, jedan potencijal državni neba, ne da se ubije, nego da se prati pa će jednog dana odgovarati, ako se vide nešto značajno doprineo. Međutim, posle je ispostavilo da on ništa nije značajno doprineo, da su oni nešto jače bombardovali zbog njega. To nije bilo tačno. Tako da, ubice nisu ni Miki Kurak, ni Ratko Romić, vreme će to pokazati, sud je presudio za sada kako jeste, ali ja sam siguran da će pravda je spora i dostižna i dokazat će se da je, evo, ja imam dobre informacije, ali dokazuje se da je supruga Slavka Ćuruvije bila u pravu, koja tvrdi da nije. Kad su joj pokazali slike, x puta je to potvrdila, nije već da joj liči na jednu drugu sliku, neće imenovati. Ni ta dva kriminalca, iko znam odlično kako se zovu. Poginuli su 2000. godine u decembru mesecu. Evo za kraj da vas pitam, kao čoveka koji je preživeo i tu, da kažemo, uličnu školu i poznavao je sve te ljude koji su dominirali ulicom i u politici, poznavali ste i predsednika države. Bio sam prijatelj sa predsednikom države.
Da, bili ste bliski, dakle, i sa više i Edi Markanom, i sa Edi Slobodanom Miloševićem, i poznavali ste toliko tih ljudi i svega ostalog. Šta je tajna uopšte opstanka u takvom svetu, tih bitnih ljudi? Tu su i opasni ljudi, naravno. Pa svako radi svoj posao. Moje zanimanje osnovne politike. Ja sam političar, ja se bavio politikom, mene ne interesuje, dakle, jedino me interesuje kad se neko bavi, ne volim kriminal, to prezirem. Ne volim spregu kriminala i policije, koju smo, nažalost, evo, imali i u proteklih par godina, pa se, evo, to razotkriva. I nadam se da će to razrešiti. To ne volim. Najviše što u životu prezirem je kriminal. Najviše što u životu prezirem je i življavanje nad nejačima, nad slabima od sebe. To je neki bio moj stav i neki stav da jednostavno svugde ga mogu jasno i glasno izraziti. Mrzim kada neko tuče žene, kada se iživljava nad ženama, kada tuče decu, pa i svoju. Kaže im, pa to su moja deca, pa nemoj baš to su tvoja. Nemoj ničiju da tučeš decu. Ja svačiju decu volim. I od svojih najvećih neprijatelja volim decu. Volim decu, kao i svoju decu. I želim sve najbolje. Svim svojim neprijateljima. A znam da ih imam. A da ne kažem prijateljima. Jer deca su nešto, su blago. To je budućnost. Sve poštujem ljude koji su, dakle, patriote, one druge ne poštujem, a neću da kažem da ih mrzim. Kad me neko napadne, umem da se branim, oštro se branim, oštro se suprotstavljam, operisan sam od straha i možda je to jedan od, da kažemo, tih prerogativa da ostanete dobri sa svima, možda su oni želeli svi da budu dobri sa mnom. Jer na mojoj strani su, barem sam se tako trudio, trudim se i dan danas, i uvek pravda, istina, osjećaj za pravda, ljubivost, empatija, solidarnost. Ja ne kažem nekome, brate, radi reda. Ja kad kažem desim, brate, znači da ga poštujem, zdravo prijatelju, ne kažem radi reda. Kad pitam nekoga kako si, ne pitam ga radi reda kako je, nego me interesuje, ja ga duže nisam vidio kako si, si dobro. Bogu hvala. Kad kažem nekom pomaže, Bog zaista misli da mu Bog pomogne. Dakle, kad kažem dobar dan, zaista želim dobar dan. I to je tajna, možda, pa ne znam šta bi trebalo se desiti, samo s obzirom da se bavim celo život legalnim stvarima, a nisam puno ulazio u te druge stvari, samo kad je u pitanju bezbednost države i naroda, tu sam uvek prvi da skočim i uvek ću skočiti. Za mene je država polubožanstvo. I ja stojim iza toga. Dalje, ja sam apsolutni vernik, znači ne vernik radi reda, nego vernik zaista koji veruje i koji poštuje svoju Srpsku pravoslavnu crkvu, poštujem sve konfesije, sve vere, sve veroispovesti, jer Bog je jedan, a najviše poštujem svoju Srpsku pravoslavnu veru, zato što mislim da je ona najbolja, ali to ne znači da ne treba poštovati druge. Dakle, možda je to neka tajna, kako ste me pitali, da prođete i da prolazite, da živite neokrznuto. Mislim, kakve su, kako otac tada je rekao, kakve su vam misli, takav vam je život. I siguran sam u ispravnost njegove te genijalne misli. Kakve su vam misli, takav vam je život. Hvala vam mnogo. Hvala vama, gospodine Pavković. Hvala vam, bila mi je čast. Takođe, hvala i vama, poštovani gledalci. Gledajte dalje intervju od produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.